Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV. Danas nam je divan dan, Sarpi je rođendan. Juče mi je bio rođendan, tako da nisam teo baš da kršim ovaj nedeljni live, tako da eto, 3. maj, zato sam naveo rođendan 50. jubilarni. Pričao sam u prethodnim live-ovima kako sam uvek ceo život slavio rođendane. Ove godine sam odabrao, razmišljao sam svašta nešto da pravim, opet neke fešte, neke gluposti, ali sam na kraju odlučio da provedem to u, što se kaže, u najužoj mogućoj porodici. Znači, proveo sam 90% vremena juče sa mojim čerkom, tako da eto, idemo, kako da vam kažem, da me neko pita kako se osjećam se koji svaki dan. Međutim, poremetilo me neko zdravstveno situacija, morao sam dosta para da puknem za neke preglede, što ja kažem i šale, dijagnostiku, radio sam neke benchmark testove mog organizma, nadamo se da će biti ok, idem sutra u servis da pregledaju te neke rezultate, pa ćemo da vidimo, nije bilo ništa novo na recenzijama, eto da iskoristim ovu priliku da ponovo pozovem, ako nekog znate kome treba ovaj Galaxy A37 iz recenzije, ljubio vas brat, bio bi vam zahvalan, ako nekom od vas treba ili ako treba nekom koga vi poznajete, znači par dana korišćen, ima fiskalni račun, garanciju, nov 10 od 10 što se kaže, 290 evra, tako možete isto pomognete rad moga kanala, da bi mogao da kupim nešto drugo, mada u zadnje vreme razmišljam se šta da kupim, uletelo je dosta telefona, 10 telefona sam već recenzirao, za moj kanal, za moj budžet je skroz ok, tako da, eto, pozdrav svim normalnim ljudima, ma gde bili, svima želim da se zahvalim, svima koji uvek pratite ovaj kanal, koji nesebično lajkujete, komentarišete, delite ove videe koji ste stalno uglavnom na mojim live-ovima i najviše da se zahvalim i ovim ljudima koji meni pomažu da pokrijem te minuse, nažalost, koji se javljaju, zato što ovaj kanal nije sponzorisan, evo, ovako želim ovom prilikom da se zahvalim svim mojim ljudima, ovo su članovi kanala, znači Tani, Međa, Davor, Mališa, brat, Mislav, Ratko, Jan Spupen, Ivan Ardelić, Milan Damčetović, Đorđe Kostić, Taski Goran, Sky Dragon, Dane Tomas, Bokica, Pomarius, Nikola Ristić, Viktor Živinović, Bromos, Dare, Dak, Mirza, Luča, Savke, Srđan Petrov i Wolf of Tone, tako da, hvala svima, da nema vas, verujte mi, ja više ovo ne bi ni radio, meni su telefoni baš ekstremno dosadili, ja sam se zalečio, što se tiče tih demona, ja više ne bi menjao telefone, ali kao, pošto imam ovaj YouTube kanal, moram da kupujem telefone, ne moram, da bi održavao ovaj kanal, da snimamo, da radimo, da se družimo, jer ako bi gasio ovo ne bi ni držao više live-ove, koja je poenta priče, u zadnjih mesec dana uspeo sam, ne znam, da nabavim, kupim, dobijem, snimili smo 3-4 sjajna mid-range telefona, opet jurim svaki dan, gledam šta ima da se kupi, ako neko ima ideju, neka piše dole u komentarima šta bi moglo sledeće da se kupi, mada ja u principu ne bi da snimam ništa nešto matoro iz prošle godine, znači čekamo nove neke modele, što se tiče novosti, pratim te novosti, vidim da je Google Pixel
i Samsung su izbacili zadnjim ažuriranjima aprilskim, poprilično su zeznuli baterije mnogih telefona. Ja mislim da je i moja S26 malo lošija baterija nego što je bila, ali dobro, nadam se da će to da isprave. Ovako još da pozdravim ljude koji su u chatu. Pozdrav za Jansa Pupera, hvala brat moj. Daniel, pozdrav. Chris Jones kaže, Sarpe Legenda, još jednom sretan rođendan i želim ti puno zdravlja i kamenjarki. Moj omiljeni tek YouTuber zadnje 2-3 godine. Hvala brat moj. Pozdrav za Bobala, pozdrav za Kesen. Pozdrav, hvala svima ljudi opet. Restart Centar, pozdrav. Bokica, pozdrav. Duka Ivan, kaže, srećan ti rođendan i sve najbolje da uskoro izguraš recenziju Motorola Signature. Pa, brate, ne znam. Vidjet ćemo. Nisam rekao neću, ali ono kao, kad naleti bit će. Ozbiljno sam se naložio na Motorola, imat ću i Signature kad padne cena. 1000 € je baš mnogo, do 700. Pa, u Srbiji na oglasima otprilike oko 700-750 € već. Video sam, moglo je da se nabavi, možda više nema, ali dobro. Pozdrav za Milana Dačetovića, hvala ti brate moj, pozdrav za brata Mirzu. Hvala brate moj. Vladimir Bošnjaković, pozdrav za komšu Vika. Nema ništa novo, brate, borba svaki dan traje, ono. Đorđe Kostić kaže pozdrav za brata Kemala, hvala. Sandor, pozdrav. Timira Ikonen, neka ti je srećan taj 18. rođendan, to brat moj. Da, što se tiče tih rođendana, danas sam bio sa nekim drugarima sa grupe, išli smo malo da popijemo neku pićence, nismo se videli dugo vremena i brat Savke zove me, ajde da se vidimo i onda ja krenem, brate ne mogu, imam live večeras i onda sam sebi se smijem, kakvi smo postali ljudi, tražimo izgovore za neku svoju lenjost ili nemam pojma i kao, posle smo se smijali tome, znači ja sam rekao, ne znam, u podne da imam live u 9 uveče da ne mogu, ne znam, da se vidimo i to je to, asocijalnost, gde smo se dosta kao civilizacija promenili, nisu svi, ali velika većina ljudi jeste, znači, bukvalno lažemo sami sebe, ja danas da nisam otišao, danas je bio neki lep dan, ja bi cijel dan kajao se zašto nisam otišao negde, da se vidim sa nekim drugarima, tako da eto, pozdrav za ovog brata Spukija, pozdrav za Savketa, pozdrav za celu Telegram grupu. Đorđe Kostić kaže, živ bio još toliko, brate, hvala ti na lepim rečima, ali mislim da bi bilo mnogo 100 godina, aj bar 80. Pa sad, vidjet ćemo. Bokica kaže, pozdrav Šefulino još jednom i ovde na live-u. Aleksandar Anđelović živi bio srećan, hvala brate. Jelena, hvala Jeco, RC prvo srećan rođendan, Mučačos živi bio, hvala brat moj. Da, ima, što kaže Bokica, narode, glasajte, postavio sam neku anketu, ubacit ćemo posle još jednu dve, vidim da ljudi žele te ankete i meni je zanimljivo, to mi je palo na pamet, pravo ti kažem, pitao sam pred 5 minuta pred live, pitao sam mog druga ili drugaricu ChatGPT, da rekao šta da pitam ljudi u live-u, nekad nemam ideje, pravo da vam kažem, i ona mi kaže, ili on, to jest to je, nije ni muško ni žensko, nego kao, pitaj ljude koliko prati kanal, eto, tako da ChatGPT mi dao pitanje. Gde si Žile Legendo, da ti kažem, pozdrav za Gunjake, pozdrav za legendarnog Žileta. Orek Nić, pozdrav, zdravi, nasmijan, bio još dugo ogrijeći Obaseći. Nadam se da ću ogrijati Obaseći, da, evo imam i majicu, evo 76. limited edition, 50 godina ravno, znači, da mi je neko to pričao pre, ne znam, 25 godina da ću doživjeti 50 godina, ću se snimati za neki YouTube, tad nisam postao YouTube, ja ne bih mogao da verujem, kao eto, šta me nateralo da postanem pod stare dane neki YouTuber, da se sprdamo, pravimo reality i dobro. Enes, brat, kaže, srećan ti 50. rođendan, hvala, brat moj. Srđan Kožul, pozdrav, srećan, pozdrav, Srđane Legendo, pozdravi kolegu svog. Domđo, pozdrav, sve najbolje, pitajte nešto ljudi, nemoj samo me pozdravljati. Enes Krstić, kaže, odgovor na anketu, 4 od samog početka, brate, za tebe znam 100%. Baceni Domina, srećan rođendan, Dubaji se udao da Bog da, brate. Ne daj Bože da se u Dubaji udam, znači pa nisam ja, brate, od tih onih popđija, furundžija, nikako, brate, Vlada kaže, pozdrav Sarpi, kakav si šefe, uzeo sam Z Fold 6, šta misliš o njemu, živi bio? Pa, brate, ne znam šta ti kažem, nisam ljubitelj tih flip i fold telefona, a ako tebi radi posao, sam ja da ti kažem bilo šta.
Nikola Petrović kaže srećan rođendan generacija 76. Znači ima vas još hvala, brat moj. Daniel Kadić, zdravo, kako si? Dobro, hvala na pitanju, kako si ti? Jer imaš u planu neku jabuku ove godine raditi recenziju, kaže Daniel. Pravo ti kažem, ja sam baš želeo da radim ovu 17. I već je prošlo pola godine, više to, koga će to više da zanima, ko je to gledao je, ne padaju cena, nekako je meni, opet kažem ti, van pameti, ne znam, pratim na oglasima, da dam, ne znam, 770 evra, na primjer, za polovan telefon, to je meni ludilo mozga, evo, već danima gledam, na primjer, Magic 8 Pro, čovjek prodaje, ne može da ga proda na 750 evra, znači zvero telefona, ja sad treba kupim, na primjer, iPhone 17 i šta kao, kad ja već znam kakav je to telefon, šta sam kao ja da lažem samog sebe ili da lažem nekog drugog ili šta da ga usteravam, nemam pojma, nemam ništa protiv jabuke, jabučara, jednostavno, meni to nije normalno, ti telefoni previše koštuju za ono što nude, to je moje mišljenje, znam da se mnogi neće složiti sa mnom, ali eto, ja ti iskreno dajem ono što mislim, znači meni je žao iskreno, evo ja sam 850 evra dao za Samsung Galaxy S26, kad je koštao 950 evra, ja ga platio 850 evra, mene duša boli dalje ovaj telefon meni ekstra radi posao, ali meni u glavi to stoji da sam 850 evra dao za telefon koji ne vredi te pare. Znači kako ja sad ubedim sebe da neki iPhone vredi toliko para koji je izašao, ne znam, pre 6 mjeseci i više, tako da ne mogu, znači veliki mi je problem. Zaviša, pozdrav Zaviša, hvala brat moj. Ivan Živković kaže sretan rođendan, hvala Miroslava, hvala Anele, Zoran, hvala brat moj, Daniel, Vivo X300 Ultra 1600 evra, sada ti kažem ti novi telefoni, svi su skupi brate mili, skupi i ovaj Galaxy A37 koji ja ne mogu da prodam, kanalčena teška, venčao sam se za neku kršologiju, ali opet, lakše mi nekako da se venčam i za 300 evra, razumeš, nego dam 1600 evra, nemam pojma, po meni ni jedan telefon ne vredi preko 500-800 evra, mislim, realno, samo tehnika to lepo govori, čovjek ima para, voli da kupi, voli da menja, on kupuje to sve i svašta, ali meni je teško samom sebi da opravdam 850 evra, druže, za ovaj telefon, znači kukam u svakom live-u, 850 evra sam ja dao, znači ja nikada ne bih dao 900, 1000, 1600 ili ne znam koliko para, to je meni van pameti. Kome to treba, kome nije žao, ok, oni ne prati Sarpi TV, ali velikoj većini ljudi, da se ne lažemo, ne treba telefon skupi od 500 evra. Šta će vam? Znači, ako hoćete se baviti profesionalno nekom fotografijom, kupite, brate, profesionalno opremu. Ako hoćete se bavite profesionalno, ne znam, renderovanje nekim videomontažama, da se bavite, ne znači, kupite, brate, desktop računar, kupite mašinu neku, ko će da vam radi za posao, a kao kupiti telefon, dati 1600 evra, šta, da bi možda zoomirao bolje nego neko od 500 evra, da vam pojma, kome je to bitno, možda kupiš, ne znam, ekstra dobar durbin ili dvogled, brate, da možda posmatraš komšinice i nemam pojma šta, nego koji će ti džavo realno Vivo X300 Ultra ili Oppo Find, X9 Ultra i tako neki, mislim, ok, ko ima para nije problem, ali realno kome to treba? Kome treba takav telefon? Srba, brat, hvala, brate moji. Kaže, bacanje domina 17T, 17T Pro, 700 evra, 1000 evra. Kaže, Ratko, još nema dislike-ova. Jako zanimljivo, znači, kada sam postavio najavu za ovaj live, odmah sam dobio klasika dislike i onda, brate mili, taj valjda se smilovo što mi je rođendan pa ga ukinuo, tako da biće dislike-ova. Polako, Ratko, brate moji. Sale Pavlović kaže, srećan rođendan, živi bio, brate, hvala. Veliki ti kanal porastu. Brate, što se mene tiče, iskreno, ja nisam verovao da će ovaj kanal da dostigne 5000 subscribera. Pa onda kad sam došao do 5, onda sam poželao, ne znam, 10. A sad iskreno da ti budem, baš me je briga. Pošto se, ostalo mi 20-ak, otprilike, možda malo jače, do 17.000 subscribera, eto, poželeo sam 20.000, posle toga me stvarno baš briga. Nije više bitno, to je možda nekad bilo bitno koliko imaš broj pratilaca, sad je bitno koliko imaš pregleda, koliko imaš događanja,
koliko ima komentara, lajkova, meni puno srce ljudi, zaista gledajući mnoge kanale, ja imam više od 10% lajkova, imam više od 10% komentara, hvala svima što pomažete, znači svaki lajk, svaki vaš komentar je pomoć algoritmu da ovaj kanal se gura. Sad što se tiče samog gledanja, palo je to dosta, znači pre možda 2 godine sam imao mnogo više pregleda nego sad što ih imam, ali nema veze to sa mojim radom, sa kanalom, jednostavno definitivno pričao sam sa mnogim ljudima, dosadili su, brate, telefoni, znači mnogi ljudi koji su to pratili više ne prate ili jednostavno ne prate tim žarom ili ne zanima ih, mislim, realno, šta nam nude zadnjih godina, ne nude apsolutno ništa, tako da, što se tiče, ne znam, brojki, nekih brojke nisu, ne znam, nešto, ali kanal raste svakodnevno, tako da, to je ta priča. Kaže Kemal, brate, da li bi radio neke tablete? Zašto ne? Nisam ljubitelj tableta, ali, brate, da ih kupujem ja neću, jedino ako neko se ponudi da mi da na ustupak, na recenziju, ok, ali to da kupujem stvarno, ne treba mi tablet nijedan. Loko kaže, hvala brat moj na lepim željama, Sale Pavlović, ne daj se generaciju samo napred, najbolji si samo zlatne 70. Da, jedan, rekao sam sebi, neću više da pominjem negativne ljude i da pominjem ljude, hejtere, nemam pojma, ali neću ni da pominjem čoveka. Vidim, pre neki dan me pljuo na nekom od kanala, htio je da me uvredi i napisuje Sarp je boomer. Prvo Ljakse, obraćam se Tomu, taj Ljakse je banovan ko mene na kanalu, moram da ga ispravim, Sarpi nije boomer, znači to su meni gluposti. Boomeri, zoomeri, milenijalci, generacija Z, to je sranje jedno veliko, znači prvo, druže, ako hoćeš da me uvrediš, saznaj šta su boomeri, od kad do kad, pa me onda pljuj, tako da, brate, nisi dostojan da te pomenem uopšte. A kakav si lik, mogu bi, brate, da te pljujem najstrašnije, znači evo sad, da te pljujem, da te userem od pljuvanja, da ljudi umiru od smeka, razumeš? Nisi dostojan, brate moj. A znam da pratiš ovaj kanal. Samo lupaj dislajkovi i uživaj. Sale Pavlović kaže, dobro, Bokeca, dobro, sljedeće godine je 18.000, 18.000, pa, brate, ne znam, nebitno uopšte. JM5C, je to oznaka neke baterije, brate, tipa neke Nokijice stare, šta kažeš za Honor 600, nije mala cena. Meni to deluje super, naravno, cene nisu normalne kao i na svim telefonima, trebalo bi to kad se pojavi da ide brzo dole, mislim, nerealne su cene, ne svih telefona koji izlaze u zadnje vreme, oni to pravdaju memorijama, glupostima, nemam pojma, ma nije baš to, ja ne verujem u Deda Mraza, to što oni pričaju, ja njima ne verujem, ima nešto u tome da je poskupilo zbog tih memorija, ali vrate mili, uglavnom, sjetim se samo onog početka rata, pa od jedan put poskupili parkinzi, poskupeo luk, poskupelo, ne znam, drva, ne znam, ovdje kod nas na Balkanu, zato što, ne znam, se tamo ne ratuje, mislim. To je opravdanje za poskupljenja, za manipulacije, za mahinacije, tako da, nije do njih, do nas. Znači, mi ako prihvatamo da plaćamo te cene, evo, pogledajte koliko košta A klasa, A37, A57 u zvaničnim Samsung radnjama, samo se zapitajte, da li je Samsung problematičan ili smo problematični mi koji smo spremni da damo te pare za te njihove cene. Znači, nema veze sa Samsungom, sa Honorom, sa Xiaomijem, znači, to je do nas. Znači, sad lupam, neko lupi neku cenu, a nije to do prodavca, trgovca, nego do kupca koji će da da te pare. Ekonomija se zasniva na ponudi i potražnji, znači, ako nema potražnje, cena mora da ide dole, ili taj neko ima da propadne. Herkules, brat, kaže, legenda Bangladeša, hvala, brat moj. Korent kaže, želim ti puno zdravlja, sreće i uspeha u životu i poslu, pozdrav iz Skoplja. Pozdrav za Skoplje, brat moj. Pravo da ti kažem, kada čovjek nema nikakvih problema, samo misli kamenjarke, pare, ne znam, ili obrnuto, mislim, kod žena, devojaka, a kad te malo začačka nešto, kad kreneš nešto me, odmah čovjek više ne razmišlja ni o telefonima, ni o kamenjarkama, ni o parama, ni nemam pojma, tako da trenutno ja želim sebi, vrati mili, poželeo sam sebi puno zdravlja, vrati, ovo drugo je nebitno. Znači, bitno je kasnije, ali zdravlje je najbitnije, ovo drugo, brate, znaćemo se. Znači, može se živi i sa, ne znam, poparom i kačamakom, purom nekom. Ne moram ja da jedem ostrige, ne moram da jedem, nemam pojma, kavijar. Mogu da jedem, brate, i poparu, samo da me ništa ne boli.
Bokica kaže, Herkules legenda, gde si Dačo legenda? Gde si srećan Dođus? Drago mi je da si se Dačo oporavio, drago mi je da se vraćaš na one stare tvoje, da ti se oporavio i glas i sve, tako da pratimo situaciju. Loko, brat. Lik uzeo 26 lutra preko operatera, 240.000 dinara, kao ima para, baš ga briga. Pa, brate, šta bi ti rekao, znači, okej, mogu ja sada dam, ne znam, 1000 evra za nešto, i šta se kao, kažem, wow, super. Brate, ako njemu nije žao, neki živi zdravo. 240.000, to je više od 2000 evra ovde u Srbiji, čisto da znate, vi koji niste iz Srbije, pa da li je to normalno da neko da 2000 evra za S26 Ultra, procenite sami. Ja ću to zadržati za sebe i ja bi, što se mene tiče, da mi je brat rođen i rekao da ode u neku kliniku ili u dom zdravlja pa da traži onako čisto savjetovanje sa psihologom, besplatno što se kaže, o trošku osiguranja, ne mora da plaća neke skupe ove psihologije, psihijatra, nego eto čisto zbog sebe malo, da ne bi bilo loše da priupita nekog stručnog. Ali on mi, brat, kaže, sve najlepše ti želim da si nam živi zdravo, hvala, brat moj. Marko Krčedinac, hvala, brat moj. Reci samo kad ćeš da napišeš knjigu kako sam pobedio hitere. Brate, pazi, ja se nekad primim na ta neka stranja, ali, brate, veruj mi, oni uopšte nisu vredni, brate, mog pominjanja. I što kasnije bude vreme prolazilo, ljudi su mi to pisali, ne obraćaju pažnju, nego ja se nekad zeznjam. I onda krenem da čitam, i onda tek na pola rečenici ja provalim da neko namerno piše nešto. Tako da treba bi možda malo da smanjim brzinu govora, pa da prvo pročitam u sebi pa da pročitam na glas. Nego ti ljudi nisu oni krivi što su oni takvi. Jednostavno, treba nekada da se konsultuju. Vidiš, ja sutra, druže moj, neću da idem ni kod vračare, neću da idem ni kod popa, kod dođe, ja sutra idem u dom zdravlja, brat, idem kod lekara, brat. Znači nije to sramota, znači kad, ne znam, neko ima neki problem, treba da se posavetuje sa stručnim nekim osobljem, znači oni hejtuju njihove to, ne znam, trip u glavi, a sad naše da ćemo mi da obraćamo pažnju na to ili nećemo. Hvala Srbo, brate moj, što kaže svaka ti dala, brate, pa bar vodu iz bokala, živi bio, hvala ti puno. Milan Dačetović kaže, Sarpe, šta kažeš na novu tehnologiju? Ne znam jesi čuo, hoće da izbace slušalice bežiće sa kamerom i kamera ne može da se isključi sve dok su aktivne, slušaš muziku i pričaš se ja i kamera, pravo ti kažem, ja nisam to ispratio. Samo da, izvini, molim te da se zahvalim i ovim drugim ljudima, ja nekad zaboravim, neko mi donira, ja se zapričam i zaboravim totalno. Hvala, Savki, živi bio, ljubite, brat. Hvala ti. Hvala Komariusu. Brate, hvala ti. Zdravlje, brate, to je najbitnije, znači nije floskula, nije foliranje na naš kao da si mi živi zdrav. Brate, da ste svi živi i zdravi. Ovo drugo, da li ćete da imate pare za telefon, da li ćete da imate ovo brate, snalazite se kako znate i umete, brate, kada je čovjek zdrav, ništa mu nije teško. Tako da, Suki, brat, kaže, skočili smo mi dosta toga. Goran Grujić, gde si imenjače moj? Pozdrav za imenjaka, sada sam uskočio u program i odmah, naravno, za Sarpi jedan lajkić, jer nisam Čačić. Hvala, brate moj, pa evo, znaš, svi koji gledate, uglavnom ste jedni ti isti i lupate lajkove, meni, znaš, opet kažem, neću stalno pričam o svom kanalu, brate, imaju drugi kanale. Pardon, znači, ovo je neverovatno, znači, uvek me tera da kijam u lajvu, u zadnje vreme, ne znam, da li Cvetan nešto ulazi, neki polen, neka stranja, jednostavno ljudi su takvi kakvi jesu, otko znam, ne znam zašto je to tako, to treba da se bave, istražuju ljudi koji su školovali se za te neke stvari. Šta je problem ljudima koji, na primjer, gledaju neki program, učestvuju u nečemu da lupe like? Mislim, to je toliko, ne znam, banalno, znači glupost, znači, mislim, klikneš, da li prstom ili mišem ili zavisi na čemu gledaš, znači ne mora ne pišeš ništa, kad te neko poziva, klikni, brate, like, neće, ruka ti otpadne, ali eto, ima ljudi koji neće, ma iz inata neće. Komarius, brate, kaže, dobro večer svima, srećan rođendan, hvala Komarius, brat moj. Kaže, Bokica, mi smo krivi 100%, da mi ne kupujemo, ne bi oni dizali cene, prosto ko Pasučić. Brate, Bokice, upravo to. Znači, oni mogu da dignu, to ti kod odeš, ne znam, sad više, ne znam da li pijace izumiru svuda,
verovatno u svetu, na Balkanu, nemam pojma, ne znam, više nema pijaca kao nekad što je bilo, gdje su ljudi, proizvođači, ne znam, prodavali neku svoju određenu robu. Danas je to sve multinacionalne kompanije, veliki trgovinski lanci i sad to je neverovatno, znači oni će radije da bace hranu nego da je daju u pola cene. To, pričam za Srbiju, negde su popusti, ne znam, ovde kod nas prvo dignu cenu pa daju 30% popusta, u stvari to bi trebalo bude realna cena, radije će da bace. Znam mnogi ljude koji su radili po raznim velikim trgovinama, znači oni neće da daju svojim zaposlenima, preće da bacu kontejner. Jednostavno, taka smo civilizacija, a postoje ljudi koji na ovom svetu gladuju, nemaju vodu da piju, nemaju šta da jedu, nemaju vodu da piju. Ali ljudi će radije, ne znam, da prosipaju. Evo, kod mene ima neki hidrant, tu kod mene u kraju, znači koji godinama curi. To je voda bogom dana, znači gde neko troši neku hemikaliju da bude pijaća voda, znači to se prosipa, milioni litara su prosuti, a neki ljudi nemaju vodu da piju. To ti je to. Mi se rasipamo resursima i tim glupostima. Edo, brat kaže, A37 biometrija užas živi. Šta da kažem, i A57 je biometrija užas živi. Kod Samsunga je generalno, pa evo, ne znam, ja sam hvalio S26 sa sjajnom biometrijom. Meni su izgleda, nije teorija zavere, zeznuli biometriju. Znači, zato što ja koristim biometriju svaki dan i plaćam telefonom i nemam pojma, znači, ustrali su mi biometriju. Sad, da li je to ažuriranje, ja nisam mogu da je userem. I ja sam koristio jedan prst, sad sam ubacio 3-4 prsta. Znači, ja kod nekih brendova telefona, ti kod Honora ne možeš da ubaciš dva ista prsta. Zato što on provali da si usnimio. Kod Samsunga možeš, ne znam koliko. Znao sam da ubacim po 3, 4, 5 istih prstiju. Znači, zašto je Samsungu problem da sredi tu biometriju, nemam pojma. Suki brat kaže, kako komentarišeš to što Samsung beleži rast prodaje, iako u novim modelima nema nekih inovacija, da li su ostali lošiji ili Samsung je... Ja, druže, iskreno ti budem, ja pročitam te, da kažem, stranja, ja ne verujem u to. Prvo, to daju na nekim portalima, nemam pojma. Ko je to napisao? Ko je platio istraživanje? Ko je... Agencija je to radila. Druže, ja u to ništa ne verujem. Možda je to tačno, možda nije. Ko sam ja? Ja nikoga ne poznajem ko radi u nekoj prodaji, ko radi u Samsungu ili bilo kom drugog, kod nekog brenda. Znači, ja ne verujem u te stvari. Da li je to tako ili nije tako? Otkud ja znam, Meni to nije normalno, ali, brate, reklama, shvati, reklama prodaje proizvod. Znači, oni kada dobro plate razne influencere, razne degenerike, oni, brate, to predstavljaju i onda ljudi kupuju. Ovaj će da ih ubedi, na primjer, neki sektaš Samsunga ima da kaže, ne, laže Sarpi, nije biometrija loša. Nego, brate, ti ne treba da pipneš, nego treba da zadržiš prst. Šta zna Sarpi? Evo, ste videli sad, nije odreagovala biometrija. Na S26 koji košta, brate, u zvaničnim radnjama košta 1000 evra. I ja ću sada vam pokažem biometriju koje sranje. I onda će neki sektor Samsunga ili neki mnogo veći kanal nego što sam ja da kažem, a Sarpi nema pojma. Šta pričaju? On namerno, ne znam, iskrivio je prst, brzo je pipnuo, brate mili, treba da klikaš. Sad, velika većina ljudi veruje tim imbecilima, neće da veruje nekom manjem kanalu, samo tehnici ili meni. Ili nekom trećem. Nego će veruje tim nekim polupanom Markezu ili ne znam, Linusu ili tako nekima. Znači, to su najplaćeniji, to su najveći plaćenici koji postoje. Evo, pogledajte, na primjer, YouTube kanal Average Dad se zove. Sad, da sam dobro izgovorio, Average DAD. Znači, jedan ćelavi onako matorac navijač Newcastle, mislim da tamo živi u Engleskoj. Znači, čovjek radi neke recenzije. Brate, pogledajte o čemu on priča, šta je pričao za Apple, Neo, za MacBook, šta priča o mnogim telefonima i šta kaže za gospodina Markeza i razne te polupance. Znači, pogledajte da ne bude da ja sad nešto izmišljam, postoje i neki drugi tech youtuberi koji vam pričaju istinu, nego ljudi, eto, ne mogu da dođu do izražaja zato što postoje ti neki milionski, znači onaj Markez, toliko lupeta gluposti, toliko proserava se, zato što je plaćen. On ima, ne znam, on snimi neku glupost, on ima milione pregleda. A taj, na primjer, Engles, brat, on, ne znam, ima malo više nego ja, brat. Tako da, čitajte između redova, nemoj da verujete svakoj budali. Srba, hvala, Srbo, živi bio, brate moj. 7 kamenova, srećen rođendan, hvala, brat moj. Komarius, Đorđe, hvala, Đorđe, živi bio, brate moj, još toliko živo. Mnogo, brate moji.
Kaže, frajer te pita, Bilija nije piton, jao tablete, a ne za tablet. Au, bacanje do mene, brate, uvijek mi daš neku zagonetku u nedelju već. Ja sam pred čovjeku godinama. Treba meni malo više vremena da provalim, a pritom sam i boske, brate. Stani, kaže, srećen rođendan, hvala. Savki kaže, jaka doniranja, samo jaka doniranja, jaki pokloni, brate. 50. rođendan naš, kažu, nije svaki dan. Ali, brate, više bi volio da slavim 25. Znači, brate, mili, 50. rođendan, znači, bliži sam penziji i smrti nego što sam ikad bio. Ali dobro, šta da se radi, to je život, brate, mili. Kemal kaže, Drajev ga pita da li bi radio recenzije tablete, ne tablete. Pa dobro, možda bacili domina, više bi želeo da radimo tablete neki nego tablete, brate. Mislim, nisu mi svi isti. I to je skroz u redu. Duka Ivan kaže, ima ona pesma od Sunshine-a, Žaklina traži sponzora. Tako isto iPhone traži sponzora, ne vredi taj telefon toliko, ipak sam ja hard ljubitelj Androida. Duki Ivan, brate, to mi je bila nekad omiljena pesma kad je Starpi bio polupani klinac, teenager, obožavao sam Sunshine, tako da, jeste, brate, svi ti traže sponzore, znači, da se ljudi zaljube u to nešto i da pucaju pare i onda, znaš, to je kad si ti zaljubljen, ti ne razmišljaš koliko je pregazilo kamenjarku, ne znam, ili ne znam. Ti si zaljubljen i neće da slušaš ni rodbinu, ni ortakije najbolje, ni nikoga. Znači ti si zaljubljen, tako je ovo. Znači neće da gledaš tek recenzije, nećeš da slušaš, ne znam, nećeš gledati ništa, ti veruješ, na primjer, ko sad ja sad kažem, Samsung S26 je najbolji telefon na svetu, iako je daleko od toga, u mnogim stvarima je gori nego mnogi mid-range telefoni i sad ja lažem samog sebe, lažem vas, ali ja nisam zaljubljen, u Samsunga nisam zaljubljen trenutno. Ne postoji ni jedna osoba u koju sam zaljubljen, hvala Bogu, jer zaljubljenost je bolest, znači nije normalno stanje svesti. Tako da, kaže, dušmani, ne mogu ništa, naravno, brate, ne treba da dozvolimo dušmanima ništa. Kaže, na S26 Ultra je otisak prsta mnogo bolji od S24 Ultrinog, sigurno da jeste, zato što sam ga imao S24 i bar nešto na S26 seriji je popravljena je biometrija, ali opet ti kažem, druže moj, daleko je to od biometrije i nekog Kineza od 200 evra, 250 evra, opet mi nije jasno kako je moguće da neki Honor, neki Xiaomi naprave fantastičnu biometriju, na primjer Honor, pogotovo, a jedan Samsung ne može, a proizvodi i memorija, proizvodi ekrane, proizvodi sve živo, nije mi to jasno, uopšte. David kaže, jel će biti Honor 600 Pro na testu? Brate, meni ga niko dati neće džabe, ako naleti na neki dobar novac, bit će sigurno. Ja bih volio kad bi, meni neko dao telefon na recenziju, ali, brate, ja nisam od onih plaćenih tek YouTube kanala, znači meni ne daje niko ništa, meni daju ljudi koji prate ovaj kanal, tipa Mališe i mnogih drugih ljudi, aj sad da ne pominjem, mnogi su meni telefone dali, bukvalno, neki su me kontaktirali i nikad u životu nisu videli. Evo, jedan gospodin koji je možda i najduže ovde na kanalu iz Pančeva, on je meni pre par godina dao 2 telefona, bukvalno izletao iz škola, dao mi i otišao, brate, ja nisam s njim 2 reči progovorio. Pomogao mi, znači dao mi, ne znam, S23 i dao mi neki, ne mogu setiti sad, Xiaomi 13, na primjer. Neverovatno. 2 ekskluzive u tom jednom trenutku mi čovjek dao i, brate mili, meni puno srce zato što postoje takvi ljudi, evo Mikica jedan, 2 put, 3 put sam ga vidio u životu, čovjek, svaki put kad sam ga vidio on mi je dao neki telefon na recenziju. I opet kaže, onda ako stvarno nekog znate, ko će kupi ovu kršologiju, Galaxy A37 5G, ljudi, 290 evra. Ako možete pogledati moj kanal, ili ako hoćete kupiti neki poklon, nekom možete od Carpija da kupite mnogo jeftinije nego u zvaničnim radnjama i dobiti fiskalni račun. Kaže Savke, brat, ako ste pogledali, samo da pinujemo da mogu i drugi da vide, zato što će neki gledati u reprizi ove live pa će misliti da ja lupetam izmišljam neke pitanja. Kaže, ako ste pogledali u Marquezov video Oppo X9 Ultra, to je nešto najgore od njega što sam video. Ne znam šta da kažem, on je teški plaćenik Apple-a, Google-a i Samsunga, znači to prevazilazi
sve normalne neke standarde. On je pričao o lošim silikon karbon baterijama, kako će one u budućnosti da eksplodiraju, da se pale. Pljuvo je OnePlus, znači govedo jedno, najobičnije govedo. Znači, džabe njemu što on ima oko 15-20 miliona kad je on jedno najobičnije plaćeničko govedo. Ali pratimo situaciju, pratimo ga. Da ne pratimo, ne bi mogli ni da ga pljujemo. Herkules kaže, zato ne gledam Markeza i te buzdovane. Pa ja sam prestao mnogi da gledam, pravo ti kažem. Dejan, brat moj, hvala ti. Samo da pinujemo, da ti se zahvalimo od srca i da pročitamo komentar. Kaže, pozdrav Sarpi iz Makedonije, hvala što si me pozdravio u prošlom live-u. Nadam se, deka neće da me izbaciti iz Telegram grupe, živi bio. Ma, pusti to, te Telegram grupe, pazi. Često mi pravimo to čišćenje Telegram grupa, znači ima ljudi koji su zaslužili izbacivanje, ali opet kažem, ako neko želi da se vrati, nikakav problem nije. Neki su bili čak izbačeni zato što su vređali druge ljude, pa sam i kasnije ja vratio. Pa za ono zašto? Pa čovjek i kad ubije čovjeka, brate mili, istekne ti kazna, pa treba da se vratiš u normalno društvo i da čovjek treba da živi. Znači ono, nije Telegram grupa, ono ne znam, preki sudi, ono ne znam, da mi treba nekog da spalimo. Ono kao po zonu, nekada malo se to provetri, nije loše, nekad neko bude izbačen nepravedno, opet kažem, nađite me na društvenim mrežama kogod hoće da bude, neću više da pozivam nikog zato što je Telegram grupa zatvorena, ko bude hteo, ko, što se kaže, ko želi, oni nađe način. Mene ljudi nalaze sami, evo, prosto, kako me nađu, ja nemam pojma, nađu me na Telegramu, onda mi pošalju poruku, ja im pošaljem link, oni uđu, tako da nije obavezno ništa, druže moji, nemoj da se plašiš uopšte, što se tiče, ne moraš ništa ni da pišeš, jednom u mesec dana bar napiši pozdrav ljudi, ono nemam pojma, slika je brate nešto iz Skopje, iz Makedonije, slika je nešto i reci, ono evo živ sam brate mili, čisto da, ima tu dosta admina, nisam ja taj koji seče sve, nego ja sam ljudima dao te privilegije, nekad ja nekog izbacim, a nekad neko izbaci, to je okej, i to im je posao administratorima da malo pročiste grupu. Obradović Milan kaže pozdrav, ti bi radio kao Markez da ti neko ponudi dobru lovu. Pa vrate, ne bi. Zato što ja se bavim nekim drugim stvarima, ja nisam plaćeni tek novinar, ja ne živim od YouTube-a, ja nisam YouTuber, ovo je moj hobby, verovatno si nov na ovom kanalu, eto čisto tebe si, znači ovo nije sponzorica kanal, ja se ne trudim da budem kao svi drugi, ja imam svoj posao od koga živim, mene Markez i njegova priča ne zanimaju, eto, pominjem ih, ako ti gledaš na život iz svoje perspektive, ne mora znači da smo i mi drugi kao ti. Znači ja znam da mnogi ljudi bi to želeli, da budu Baka Prase, da budu Markez, da budu, ne znam, neki, nemam pojma, otko znam šta, brate, nismo mi svi isti. Neko se ne bi nikad snimao kao ja, niko ne bi se eksponirao, radije će da odabere da čuva ovce, razumeš, ne bi nikad pravio YouTube, ne bi nikad pravio, otko znam, TikTok, tako da ono, šta da ti kažem, ja nikada to ne bi radio to što radi on. Bokica kaže, naš Fulino se ne prodaje. Pazi, to ti ona priča, ne znam kako sad ispričam, ono kao u fazonu, pitaš neku ribu, jel bi se saftala, ne znam, sa mnom za 100 evra, sram te bilo, pička ti ima, a bi za 200, sram da ti bude, pa nisam ti ja tako, a bi za 500, a ona razmišlja, dobro je, znači utvrdili smo da si kurava, samo da se izdogovaramo za cenu, to je ta priča, znači ono, sad ja kažem, nemam pojma i sad me posle live-a nazove neko i ja postanem, ne znam, neki plaćenik. Brate, odmah sam to govorio svima, odmah unsubscribe, znači odmah me otpratiti, koji ću vam ja? Imate dosta plaćenih velikih kanala i samo vam ja trebam, koji ću vam đavo? Znači onog trenutka kad se Sarpi bude prodao, ja nisam rekao neću nikad, možda se prodam, brate. Nije mi to trip, odmah me otpratiti, slobodno, neću se ljutiti uopšte. Kaže, Đorđe, to što si napisao, pa dobro, pazi, kaže glupost, ne mislimo mi svi isto, neko gleda materijalno, nekome samo to, mnogi ljudi koje ja lično poznajem, oni gledaju samo materijalno, znači, kad neko čuje, Sarpi se bavi YouTube-om, koliko zarađuješ, znači ne pita me šta radiš, čim se baviš, koliko ti to odnosi vremena, ne znam, šta koristiš za snimanje, ili imaš osvetljenje, ili imaš studio, kakvu mašinu koristiš, nemam pojma, ne, koliko para zarađuješ. Znači veliko većinu ljudi samo pare interesuje, brate mili. Jednostavno, takvi smo kao civilizacija, to je ono kao, ne znam, ja sam
u tom fazonu. Svi koji me znaju privatno znaju kakav sam, brat. Ja sam čovjek koji ide prevozom, koji šeta gradom, koga boli ovo, koji ode na pijacu i kupi patike od 2000 dinara, a može da ode u prodavnicu i da 20.000 dinara. Znači ja nemam nikakvih problema s tim. Znači ja sam čovjek koji voli, da živi malo na drugačiji način i neću da vozim kola zbog komšiluka. Evo, na primjer, pogledajte u vašim sredinama gde vi živite. Ovde da ja živim, ja znam dosta ljudi koji, evo dajem primjer, voze kola zbog komšiluka i onda voze kola, na primjer, 100 metara ili kilometara i onda parkiraju kola i uđu u gradski prevoz. I onda voze se ne da i onda uđu u auto i onda dođu kući. Znači ljudi, oni lažu sami sebe, ili kupiš dobar auto i ugradiš plin. Ili nemam pojma, bude ti smrditi u garaži, ne znam, ideš dalje negde iz svog sela jednom godišnje, nemam pojma, tako da, ljudi, do skoro sam znao dok nisu ovi operateri uveli one pakete, ne znam, neograničeno, ja sam mnoge znao koji, ne znam, imaju skupe telefone i onda pitaju, ja, vrati, jel imaš, ne znam, telefon za poruku da cimnem nekog, nemam pojma, ljudi tako žive, šta da radim, evo, ja, brate, nemam nikakav problem sa mnogim stvarima, ja kompleksaš nisam. A nisam ni materijalista, ja sam antimaterijalista. Što kaže Komarijus, obraz nema celom. Pa nije, pazi, nisu to ljudi, opet ti kažem, koji nemaju obraz. To su jednostavno ljudi koji se bave tim nekim stvarima, njima je posao da vas lažu, da prave takav sadržaj, da bi živjeli od toga. Meni ovo posao nije, znači ovo sad što sam dobio od vas neke donacije, ja od tim donacijama neću ne znam šta da uradim. Ja s tim donacijama ću da uložim da kupim neki sledeći telefon na recenziju i da ublažim neko pucanje. Evo konkretno, A37, 320 evra sam dao za njega, prodajem ga sad trenutno na 290. Možda će on dode na 200 evra za mesec, 2 dana, ko to zna. Tim donacijama, tim šanstvima i tim što gledate te reklame sa zvaničnim YouTube aplikacijama, ja uspevam da nadomestim to što sam pukao, da održavam ovaj kanal i da kupim neki sledeći telefon. Eto, poenta je to, ništa drugo. Ko kapira, kapira, ko ne kapira, nek prati, brate, plaćene YouTube kanale. Kaže, Banatski droid, živio, Tarpi, na mnoga je ljeta. Hvala, brat moj. Da, imam nekih 6-7 ulovaka, pokazao sam vam. Mislio se ću pravim neki veći giveaway, odustao sam od toga. Zašto? Trenutno nisam odustao trajno, nego malo sam prologirao. Zašto? Zato što sam u zadnjih, ne znam, 2 nedelje pukao nekih 100 evra, brate mili, za neke dijagnostike, privatnu neku praksu, zato što da ne bi trkao u državnoj službi ovde u Srbiji, tako da zdravlje mi je bilo malo preče, tako ako neko bude želeo hemijsku, trenutno imam nekih 6 hemijskih olovki, nek mi se javi preko društvenih mreža, čisto da vam kažem, nemoj da se ljutite, nemoj da se ljutite na mene ako vam ne odgovorim brzo na Instagramu. Od pre neki dan zvanično pričao sam o tome, ja ne koristim više Instagram. Ja Instagram mislio sam da obrišem, TikTok više ne koristim mesecima, Instagram od pre neki dan ne koristim uopšte, ući ću jednom u toku dana preko laptopa na Instagram, čisto da vidim da li ima neka poruka ili nemam pojma. Što se tiče korišćenja Instagrama i TikToka, ja to više na telefonu ne držim. Znači, neću da brišem nalog, jednostavno neću da koristim. Obrišao sam aplikaciju i to više ne koristim. Ne koristim više aplikacije za kamenjarke, to sam obrišao sve. Jedino što koristim to je Viber, Telegram i X platforma. Tako da, eto, to je trenutno što mogu da koristim. Ako želite da me brzo dobijete, možete da me nađete preko Gmail adrese u opisu, ne znam, bar svakog videa, ali u opisu kanala imate moje biznis podatke, društvene mreže i moju Gmail adresu. Kaže, Edo, brat, kako neki Realme 14-15 imao bolju i bržu biometriju nego skupi Samsung? Pa ne znam, upravo i to već sam pričao kako neki tako Realme od nekih 300 evra može da ima top biometriju, a neki Samsung ne može. Naprimer, evo i onaj kršić simpatični Honor 600 Lite koji ima vrhunski ekran vidljiv na suncu, a naprimer S26 Ultra nema. Pa ako mi ne veruje, nađite nekog ko ima Ultru, pa nađite nekog pa izađite napolje, pa pogledajte kako se vidi Honor 600 Lite od 200 evra i Ultra od, koliko reči čovjek, od 2000 evra. Evo, na primjer, i ovaj A37 5G. Kad ga držim na terasi kod mene, kad je sunce najjače i gledam S26 i A37, verujte mi, nemam s čime da izmerim. Moje oči vide skoro isto.
Znači ja sad, te brojke, da li piše ovo ono, meni je bitno da ja vidim i šta vidim. Znači neverovatno, znači ovaj košta 1000 evra, ovaj košta ne znam 290 evra, a vidljivost na suncu kono pa isto. Kaže, imam utisak da su mnogi plaćeni recenzenti u posljednje vreme, bar kod nas, počeli da pričaju malo realniju priču, da sve češće kažu da nema napretka kod većih brendova pod pritiskom tvojeg kanala i sličnih. Bravo, vidiš, zanimljivo je. Zato što postoji Sarpi, zato što postoji Ivan Vučković, zato što postoji, kako se zove, Samotehnika i još neki. Verovatno i njihovi pratioci su krenuli njima da pišu, nemam pojma da to baš nije tako. I ja sam to primetio. Ja sam to primetio da su krenuli malo govno da uvijaju u oblandu. Znači nije baš ono sad sve najbolje, nego, znaš, nema napretka. I to je dobro, to je ta, zato sam ja napravio kanal da bi razdrmao malo proizvođačima i svim drugim, što se kaže, kavez. To piše čak i u opisu mog kanala, to ja nisam menjao, to kad sam napravio kanal, krajem 2021. Ja sam to tad napisao, to je moja bila ideja. Daj malo da drmamo kaveza, brati. Nemoj bre stalno da gledamo stranja, neka lagariju, neku, nemam pojma, ja ne mogu da verujem šta je bre, neki bug, brati. 486 ljudi trenutno gleda ovaj live. Ljubi vas, brat. Ovo je vjerojatno neki bug, neko mislio ko zna šta, brati. Jel vi vidite ovo, sam ja lud. 485 ljudi prati live. A ja vidim na YouTube 583. Jasno. Vjerojatno mi je ChatGPT napravio dobar, kako se zove, thumbnail. Gdje sam ono stao? To je dobro. To je ta konkurencija o kojoj ja stalno pričam. Ljudi neki misle da ja njih pljujem. Ne, ja njih ne pljujem. Ja samo teram njih da budu još bolji. Zato što ja postojim, zato što postoje još ti neki kanali. Zato što, brate, mi pokazujemo neke stvari i onda oni možda bi da preskoče nešto, ali onda će u komentarima njima da pišu kako bre, rekao je Ivan, rekao je Sarpi, rekao je Pera, Žika, Mik. Onda taj neko to ne može da uradi. Znači čak i Marquez koji je pričao o nekim stvarima, krenuli su da ga pljuju masovno. Ne ja, pošto ja sam nebitan. Krenuli su da ga pljuju, na cijelom svetu su krenuli da ga pljuju. I onda je on promenio thumbnail, gdje, ako si ko je gledao, zna o čemu pričam, bilo je na thumbnailu OnePlus 15 i onda je tu varnice neke, kako je uključen u punjač, bile su neke varnice i krenuli su da ga pljuju najstrašnije. Prvo što je Smradina uradila, promenila je thumbnail. I onda je napravio neki video ili je imao neki live, pa nije baš tako mislio, malo je ublažavao to, ali brate, i treba to. Treba da se kritikuje, tako ja kažem, ne treba samo da me hvalite, me tapšete po ramenu, napišite, ne ono sada me vređate da me pljujete, mene to ne pogađa sad, što kaže čovjek, ti si boomer, brate, ti si, nemam pojma, možeš ti da misliš šta god hoćeš ili bilo ko. Treba neko da napiše, trebao bi ovo ili ono ili ne znam ono, često ja pogrešim, ja nisam ono, ja nekad kažem za nešto, ne namerno. I onda ljudi mi napišu, nije to baš tako, nego nisi dobro vidio ili nemam pojma, ja nekad nešto kažem, pogrešim. To je u redu, to je skroz ok. Onda ja sljedeći put u glavi to držim da ispravim to. Zato što nije to ništa sveto pismo. Ako sam ja sad, ne znam, pokazao nešto, na primjer, ako sam ja sad vam rekao da je loša biometrija, možda se ta biometrija ispravi kroz naredno neko ažuriranje i onda sljedećeg mjeseca bude top biometrija. Onda će neko da vidi mjesec dana kasnije reći šta ovaj Sarpe lupeta nije tačno. Opet, kada gledate nešto, gledajte kada je snimano, u koje vreme i onda vidite, nije isto sad, na primjer, kada izađe neki telefon, snimiti recenziju i nakon 6 mjeseci. Najbolje je nakon nekog vremena. To je najrealnije, onda će pokazati neke svoje mane, prednosti, jer ti čim izađe, ne možeš odmah sve da vidiš. Kasnije oni to poprave, mnoge stvari se poprave. Kod mnogih brendova, na primjer, nešto što je bilo loše, popravi se. Tako da nemojte nikad 100% da verujete u nešto. I to nije sveto pismo, sad ako su napravili nešto loše, ne mora znači da će uvijek da bude loše, možda isprave. Evo ovako, evo, traži mi sad da kucam svoj PIN, moj Samsung, evo. Ali šta da se radi? Ovako, želim da se zahvalim Saletu Pavloviću, ljubite brate, evo Sale Pavlović uplatio na tekući račun. Hvala brat moj. Neki su pitali u prošlom live-u, imate dole tekući račun moj, kako se zove, PayPal, ovaj QR kod što vidite ovdje isto, to je neki, ja mislim, isto za neke donacije, imate super thanks, imate za join da postanete, tako da nije obavezno ko
želi, ok, hvala mu. Mirza brat kaže, ne podnosim jeftine provokatore. Svi mi znamo kakav je Sarpi i kakav stav imam prema plaćenim recenzentima. Pazi, možda čovjek nije provokator uopšte. Jednostavno, on gleda, brate, na svet iz njegove perspektive. Opet kažem, nije ništa loše biti plaćen. Pa plaćen sam i ja u firmi gde radim. I vi gde radite, vi ste plaćenici te firme, ili ako ste bavite privatnim biznesom, znači vi sami sebe plaćate. Nije to odmah loše, kaže plaćenik. U početku su me pljuvali, stalno su mislili kad ja pričam za nešto na određeni portal kod nas, na određeni YouTube kanal. Ne ljudi, opet kažem, ja nemam protiv njih ništa, ali ja sam tu da njima drmam kavez. Znači ja sam taj koji kupi za svoj novac kupi telefon i onda vam pokaže ono što jeste. Nije mi niko dao na papiru šta da vam pričam i šta da vas lažem ili da vam pričam. Možda oni nisu rekli laži, ali su rekli u fazonu, znaš, kao, jel ti kad bi rekao neke stvari, onda jednostavno sledeći put neće dobiješ. I onda primetite, neki kanali, neki brendovi su prestali sa nekim da sarađuju. Zašto? Ne znam, pitajte njih, brate, nisam ja to odredio. Ja sam taj koji je rešio da napravi kanal da drugima drma kavez. To je moj trip. Znači ja drugima drmam kavez i kažem, brate, Samsung imaš lošu biometriju, Honor ne valja ti to i to. Kad sam ja to još vidio, davnih dana, kad sam još imao onaj Honor Magic 4 Pro. Moj kolega Mislav Bušić iz Zagreba, ovom prilikom ga pozdravljam zato što je legenda velika, zato što on godinama pokazuje neke stvari koje neće drugi da vam pokažu. On je tad, sećam se, davnih dana, evo, vratite video, pogledajte, na primjer, misli da je Magic 4 Pro, pogledajte njegov video, pogledajte moj video. Gdje on pokazao kako secka video snimanje pri 4K. Pogledajte druge videe mnogo većih kanala koji to nisu ni pomenuli. I ja dobijem od mog prijatelja Dekija, dobijem i izađem, ne znam, snimam, dođem kući, brate, secka ubija. Magic 4 Pro, mislim da je bio 4 Pro, ubija 4K secka. I onda gledam neke druge YouTube, to niko ne pominje. Čekaj bre, kako majku mu, Sarpi drma kavez, Mislav drma kavez, ovi drugi, kao, prave se ludi. Šta oni kao nisu to videli, nisu primetili da je loša biometrija na nekom telefonu, nisu primetili kako loše radi i osvetljenje ekrana. Kako? Samo Sarpi primetio na Magic 6 Lite, 6 Pro, da je očajna osvetljenje, da se greje 7. Mnogi su se posvađali sa mnom, nisu hteli pričaju sa mnom. Zašto? Zato što se primili, imaju taj telefon i misle da Sarpi vređa njihovu porodicu. Pa brate, ovo nije moja porodica, ovo je pišljivi i smrdljivi telefon koji ja trenutno koristim. Ja kad kažem da je loša biometrija, šta je to problem? Ili neko od vas kad kaže, brate, loše ti kamere. Jesu, brate, loše su kamere, šta je problem? Ali zato ja mogu to da kažem. Može Ivan Vučković, može samo tehnika. Za druge ne mogu da garantujem. Ima sigurno, opet kažem, onaj strani average dad, brate, sjajan lik, ja sam slučajno zapazio taj kanal. Hteo sam da napravim skoro neki tutorial, ako vas bude zanimao, našao sam nekim stranim YouTube kanalima kako da obrišete bloatware aplikacije, na primjer konkretno kod Samsunga, kod drugih telefona. Znači ne morate da rutujete, da uključujete bootloader, možete uz pomoć nekih trikova da obrišete sve bloatware aplikacije. Znači to kad sam ja govorio, ne znam, Samsung je pun bloatwarea, kaže kako? Pa lepo, brate, pogledajte koliko ima bloatwarea Samsunga. Nema kao, na primjer, Redmi Note serija ili Xiaomi, ali brate, ti mnogi telefoni su prepuni bloatwarea. Ako želite, snimit ću vam nešto, to nije neko problematično, čisto da vam pokažem neke stvari. Ne sem da vam pokazujem, jednostavno zbog algoritma, zbog samog YouTube-a moramo da se držimo nekih smernica da mi ne bi ukinuli monetizaciju. Šta je ovo, ljudi, 819 u live-u. Ljubi vas, brat, hvala svima. Jel toliko zanimljiv thumbnail? Nikad ovoliko ne bilo, mi ubijamo, brate mili. Top! Znači ja ne znam, brate, ovo je mali kanal, nema ni 17.000 subscribera, čekaj da imam šta je bre ovo. Skoro 800 u live-u. Ludilo, brate. Mitar Petrović, a ukrenuo sam se znojim, šta je ovo? Da nije neka služba krenula da me prati, brate. Zbog majica iz prošlih live-ova. Mitar Petrović kaže, X9 Ultra ne može biti loš. To izmišlja Markiz i slični plaćenici. Pa naravno bre, kako može da bude Oppo X9 Ultra loš? To je sam vrhunac tehnologije. Nebitno da li je Južna Koreja, da li je Kina, da li je... To je sam vrhunac tehnologije, znači
najbolje, najmoćnije što postoji trenutno, oni su gradili u taj telefon. I onda pojavi se neka budala koja priča neke gluposti. Eto, to je ta priča. Ja bih volio tada da nabavim taj telefon. Meni je teško da nabavim taj telefon. Znači, skoro nemoguće da ga nabavim. Kimi, brat, kaže, Sarpi, jesi dolazio i imali Honor Air modela na vidiku? Znam da si ga dosta jurio. Jesam, brati mili, skoro je bio na dohvat moje ruke. Našao sam kod nekog Kineza, čini mi se za nekih 700 €, ali rekao sam sebi, brate, ne dajem više toliko para, brate, za kineske romove, previše kompromisa ima. Brate mili, pričao sam prošle godine kad sam imao onog Viva, imao sam još neke kineske telefone, imao sam Xiaomi 17 Pro, Xiaomi 17 Pro Max. Sjajni telefoni. Šteta što to nema na globalu, vidjeli bi. Kad bi se pojavio na globalu Xiaomi 17 Pro i Pro Max, pa oni bi uduvali, bre, i sve ove Samsung kršologije, bre, i ove iPhone, to da vas ne laže niko. Jednostavno ima dosta tih kompromisa preko kojih ja ne mogu da pređem. Zašto? Zato što, brate, vidi, ako dam velike pare, ja hoću da to sve radi, hoću da radi ko na Samsungu, hoću da sve radi, brate. Neću da se cimam preko aplikacija trećih strana, ne znam, ono sad da nameštam strči te neke stvari, hoću, brate, to sve da radi. Sad ako daš 300, 400, 500 €, onda je u redu. Onda možeš i da progutaš te neke kompromise. Evo ovako, bratu Dakiju da se zahvalim, brate. Daki, hvala ti od srca, brate, ne znam, tvoj sam dužnik, majke mi, jedva čekam jednom da se upoznamo, brate, vidi. Ne znam šta da kažem, postoje ljudi kao što je ovaj Daki, brate mili, koga nikada nisam vidio, brate, koji pomaže ovaj kanal onoliko koji je snimio par videa, na primjer, za ovaj kanal, kad ja nisam imao šta, čovjek je ono snimio nešto da da meni neki kontent, ono. Hvala, brate mili. Duka kaže Markiz Diabola. Ma nije, brate, Markiz simpatičan i on je ono, pazi, tim ljudi radi oko njega, oni milione zarađuju, on ima zgradu, on ima, bre, 20 ljudi zaposlenih koji ono rade, brate, za njega. To je ozbiljna produkcija, to je čudo jedno. Znači ja ne mogu to da negiram, svaka čast tom čovjeku. Jedan, šta kažem, ono, Garagan, brate, mali, brate, je postao baja, brate, ono, najveći muda tog tek sveta novinarstva na ovom svetu. Ja ne ni podaštavam to, nego jednostavno kažem, meni se ne sviđa to što on radi, brate mili, da je on profesionalac, da barata sa nekim stvarima, barata, brate, da ne barata, brate, ne bi bio to što jeste. Gdje li je Sever, desi Đole, brat moj, pozdrav za brata Sarpija, sve pratioci Olajeva. Brate, nemaš kompleks, to je bitno, ako ikad promeniš ploču, dao si dobru preporuku. Brate, svima sam rekao, kad promenim ploču, brate, klikneš tamo, što kažem, pretplati se na kanal, onda, brate, otprati kanal. Vrlo prosto, jednostavno. To ja radim, brate. Ja zapratim neki kanal, krenem da ga gledam i čim vidim da foliraju, brate, kliknem ja, meni nije problem. Samo otpratim kanal i idem dalje. Neću da hejtujem, neću da lupam dislajkove, neću ništa, razumeš. Jednostavno, brate, kad vidim prodata priča, čaci priča, maršu 3 lepe, znači više ne pratim, ja nemam taj problem. Ili, ne znam, zapratim neki kanal, gotivim nešto i čime vidim da je taj neko manipuliše. Evo, jedan hrvatski poznati, njega sam obožavao, kako se zove onaj Vedran Bađun, brate. Obožavao sam, pošto ja obožavam prirodu, on je godinama, ne znam, snimao, ja njega pratim, ne znam, ono, baš sam ga pratio. I onda su ga provadili neka grupa u Hrvatskoj, brate, da je on prevarant najobičniji. Ja sam njega otpratio. Iako mi je mnogo simpatično bio. Znači, čovjek je sam sebe ukopao, sam sebe ustrao, znači, on je, brate, lagao. Nije trebao da laže, trebao da snima, brate, kontent koji ovi svi drugi što snimaju, ono, tipu topisci. Idu sa turističkim agencijama ili rade u turističkim agencijama, oni to ni ne kriju, idu sad, snimaju, pokazuju, nemam pojma. A ne ja sad da legnem tu u livadu iza moje kuće da vam pričam kako sam, ne znam, lupam na Pešteru i oko mene su vukovi, šakali, nemam pojma, eto. To ljudi rade, lažu, brate. Stale Pavlović kaže, nova vest, dobro. Ne znam kako mi izlazi ponovo isto pitanje, to sam malo pre pročitao. Udružili su se Realme i OnePlus, imaće zajednički razvojni program, sve će raditi zajedno osim nastupa, svako njih radi i prodaju pod svojim brendom, pazi. Ja koliko znam, oni su pod okriljem BBK grupe, ništa to nije novo za mene. To je BBK grupa, kako mi se ovo iskrivila ova majica, znači ovaj natpis. Već sam se oznojio pa se ponovo pomeram, ide ukrivo. Video sam, brate, to, čitao sam.
Ja bi njima savjetovao nešto drugo. Pošto sam ja veliki ljubitelj BBK, Realmea, OnePlusa, Oppa, Viva, meni je to omiljeno. BBK grupa je meni... Ja bi njima savjetovao jednu stvar. Znam ja da nikad oni neće saznati ovo, ali evo, reći ću. Ako nekog znate, evo, recite šta je Starkvy rekao. Neko. Ja bi njima savjetovao da imaju jedan brand i jedan podbrand. Šta će njima toliko tih glupo? To su gluposti. Neka naprave jedan i da nema hiperprodukcije, neka rade kao što radi Samsung, neka rade kao što radi Apple, neka rade kao što radi Google Pixel i ja mislim da je to prava priča. To, hiperprodukcija, to Honor što radi. Te Light serija, te ova serija, te ona serija. Čemu bre ili Xiaomi što radi? Budalaština. Šta će meni Realme, šta će meni OnePlus, šta će meni? Napraviš, brate, evo, neka bude Vivo i Oppo, ovo drugo pogasi sve. Neka bude Realme ono kao neka niža ono što kaže za sirotinju, a nema potrebe ni to. Napravi brate Oppo Find seriju i napravi neki Oppo Lite. Ili ono što već ima Oppo, ima one A. Šta će ti Realme? Šta će ti OnePlus? Šta će ti i sad kao oni nešto sarađuju? Neka brate jednostavno prestanu tu hiperprodukciju da izbacuju toliko modela telefona, neka porade malo na softveru i bit će broj 1, ako ne budu broj 1, bit će broj 2, 3, a ne, brate, sprdaju ih Samsung i Jabuka, brate, zato što oni imaju mnogo manje modela, mnogo bolje odrade taj softver i džabe njima sad te specifikacije, ono napucane telefone ko Poco što radi, šta, Poco napravi, ono, bruka hardware ti ubaci, a brate, bulja od softvera i šta ti onda to vredi ništa. Daš, ne znam, koje pare nemaš, najobičniji always on display, o čemu vreme mi pričamo? I sad kao, ne znam, sad ja ću da pređem preko toga. Mnogi tek ti kanali, oni, ja na primjer gledam, ovo je Bugare, znači, ja Bugare obožavam, evo. Bugare sam gledao sad prvi neki dan, imali su, ne znam, šta su beše snimali, koji telefon sad je bio aktualan, imali su premijeru sred bela dana. Ja gledam, brate, ja 36 je bio u premijeri, evo, trenutno 800 ljudi gleda live. Znači, Bugari koji imaju 1,5 miliona subscribera, znači, u live-u, brate, imaju 36 ljudi koji gledaju, ja bio 36. Brate, oni lažu. Što ne napišu, na primjer, da neki telefon nema always on display? Što hvale, ne znam, ono, napišu oni kao dole, ali ko to čita u pisanom delu recenzije na zadnjoj stranici ima ono kao dobre i loše strane. To čitam ja i malo ljudi čita. Velika većina ljudi gleda 6-7 minuta te njihove nazovi recenzije. Od 7 minuta sigurno je prosječno vreme gledanja 3 minuta i šta gledaju, ne gledaju ništa. Oni su to protrčali, prosmrdeli nešto i ti kao gledao se recenziju. Šta si gledao? Nisi gledao ništa. Ali, brate, kad meni kaže moj ortak, brate, naš Signature je dobra Motorola, radi always on display, bravo, brate mili. Da li su to rekli ovi, oni ne znam, nisam gledao. Ili zašto ne kažu, ne znam, hvale, ne znam, Poco neki, što ne kažu da taj Poco, na primjer, jeste super, napucane, ima odličan software, ima dosta roma, sve je super, a nema always on display. Što to ne kažu? Samo Starkvy vam to kaže. I opet kažem, šta su izuzetcima, kažu drugi. To prećuti. Jer da to neko kupi, on to ne zna kao majku mu vidi, meni ne radi. Tako da, eto, neka porade malo na tome, evo, ja im drvom kavez. Kemo, brate, kineski naučnici napravili su ogroman iskorak u razvoju takozvanih protočnih baterija. Testuju na prototipu, pokazali su da ova baterija može da izdrži čas 6000 punjenja moguće. Pazi, ja to pratim stalno. Ja pratim mnoge kanale, pratim, na primjer, kvantne računare koje Kinezi imaju. Znači, to je neverovatno. Znači, to i ja koji želim da nešto naučim, koji čitam dosta o tome, ne mogu da pojmim šta je to. Znači, oni žive, ne znam, oni su druga neka galaksija. Gde mi živimo? Nama je ono use nas je poda se živimo svinjski jezik, kladionica, pivo ispred zadruge, cigare, šmrkanje, kamenjarke, brate, oni eksperimentišu šta oni rade. Kako grade, kakvi su njihovi putevi zgrade, ne znam, bolnice, znači oni napreduju u svemu tome. I onda se pojavi neki sektaš, kaže, Kinezi su niža vrsta ljudi koji su glupi, koji, ne znam, kopiraju glupa priča. I oni veruju u to, što je zanimljivo. Znači, nemojte mere da slušate, gledajte malo, istražujte sami, istražujte, kucajte kineski kvantni računar, pogledajte gde su oni, a gde smo mi. Neki na mom kanalu su pričali o toj litografiji. Znači, pogledali par videoklipova i sad uhvatili, znate šta, za M
ne znam ja šta je ASML, šta je, ne znam, ultraljubičasto zračenje na 13,5 nanometara, pratimo to sve. Ne želim o tome da pričam, imam mnogo školovanih ljudi koji završavaju fakultet, oni treba da pričaju o tome, a ne ja, ko sam ja sam čovjek, običan čovjek, pratim ja to, vrlo dobro pratim. I ja sam rekao u jednom od nekih live-ova, iako mnogi prognoziraju da Kinezi nikada neće da naprave svoju litografsku mašinu, ja mislim da ćete vrlo brzo da se iznenadite, sad da će to biti ove godine, sledeće godine ili za 5 godina, ne znam, ali Kinezi su ovladali ultraljubičastom svetlošću, to su objavili ne neki kanali bez veze, to su neki naučni časopisi objavili, znači oni su napravili tu ultraljubičastu svetlost, znači nisu išli kao neki drugi 30 godina su razvijali nešto pa su onda došli do EOV, DOV tehnologije, ne, oni su prvo napravili svetlost pa će onda napraviti svoju litografsku mašinu, a kad to naprave to će uzdrmati i onog mentola sa narandžastom kosom i mnogi na zapadu neće moći da veruju šta će da ih snađe. A ja, brate, navijam za Kineze, ja nisam sinofil, što se kaže, brate mili, ali za dobrobit nas je dobro da postoji ta jaka konkurencija. Zamislite samo da postoji Samsung i Apple, oni bi nama ovaka govna valjali po 1000 evra, ovaka govna za 1000 evra. Ljudi, pogledajte šta Kinezi prodaju, evo, koliko ovaj telefon košta i šta možete kupiti kod nekog Honora, Xiaomija, Motorola, to vam Sarpi priča, ko vam još o tome priča? Zapitajte se malo, ko priča o tome, znači on je ispravna priča, ko prećutkuje to, brate, lažna priča. Kaže Enes, brat, jučer sam počeo da koristim Huawei P Smart 2021. Umesto ZT Blade A73 instalirao ranije sve potrebne Google aplikacije i rade mi odlično. Pre 5 godina sam ga platio 25.000, ali mi stavio pioci. Evo, jedan prijatelj sa Telegram grupe je pokazivao kako mu radi Telegram na nekoj Nokia modelu koji je imao Windows. Znači, star 10 godina i dalje može se koristiti. Tako da, meni je žao što nema trećeg operativnog sistema. Ja jedva čekam da se pojavi Hyper, stalno zaboravljam Huawei operativni sistem koji nije više Android, onaj Next, da se pojavi da malo razdrma. Dosadilo više iOS Android, hoćemo nešto novo. Kao što je nekad Windows bio, ja navijam da se pojavi, kako već, Harmony OS Next, da tako. Tako da navijamo za Kineze, daj Bože da to tako bude. Kaže, Sarpi, da li si vidio koliki broj ljudi, brate, ja sam se uplašio koliko ljudi u trenutno, bilo je u jednom trenutku preko 800 ljudi u live-u, ja ne znam šta se to dešava. Ovo je najveća brojka što si imao do sada, mislim. Druže moj, ja sam mislio da je moj trip, evo trenutno je 435 ljudi u live-u. U jednom trenutku je bilo preko 800, znam, velika većina je tu uletelo slučajno ili ne znam. To je zbog vas, zato što vi pomažete kanal, pišete, lajkujete i onda taj algoritam je gurno, bum, eksplodirao live. Mnogi ljudi su tuški vidjeli nekog tamo rumenog koji tu nešto galami, nemam pojma i zašto. Okej, ali evo, 380 ljudi i dalje u live-u, vrati, ja ne mogu da verujem, ovo je mali kanal, šta se ovo desilo. Ali nije prvi put, desilo se to jednom i prošle godine. To je jednostavno incident neki. Ili jednostavno Bog me pogledao, ovo je neka viša sila za moj rođendan. Što kaže Savkije, what the fuck, šta je, brate, ovo, nemam pojma šta je. Kaže, bacanje domena misli, deli se nešto džabe. Pa nema, brate, giveaway, nema ništa. Ni u naslovu, ni u thumbnailu. Nemam pojma. Drago mi je, brate, stvarno. Bilo nas je 706. Vidjet ću ja na kraju live-a, imam ja statistiku, na kraju live-a uradit ću screenshot, pa ću da vam stavim kao post na YouTube-u, čisto vidite. Kaže, Google aplikacije sam instalirao preko Gboxa, neke zelene aplikacije, okej. Isto je Pik, kaže, pozdrav i srećan rođendan, hvala, brat moj. Kaže, Herkules, pa da, varira, sad je trenutno 468, ja malo pre vidio preko 800 i gledam, rekao, da sam lud, poludeo skroz, sreća nisam pio ništa, pijem samo običnu vodu. Inače bi mislio samo prso, da mi neko gurno neku drogu u heroinu. Kaže, Savke, pogledaj u grupi šta sam slikao i uhvatio koliko nas je bilo. Chris Jones kaže, ali realno šta nas je večeras? Pa pazi, realno, ovaj kanal ima 17.000 subscribera, a bude nas
100 i nešto u live-u. Pa što ne bi ušto, brate, 1000? Od 17.000, 1700 je 10%. Znači, opet kažem, znači, ne gledaju svi live, vode neke druge, možda pametnije stvari, s porodicom provode vreme, izlaze negde, nebitno, nedelje, vikend je, sutra je radni dan, kasno je. Ali ono, realno, 1500 ljudi, to je 10%. To je malo manje od 10%, ali brate, ja se sad čudim tome. Ali to bi bilo ono kao okej skroz, šta? Da svaki, ne znam, 10. bude u live-u. Da, bakici, vidio sam. Kesang dodao, kineski naučnici napravili su novu bateriju dobijenu od gvožđa. Da, čitao sam i to. Testuju na prototipu, pokazali su da ova baterija može izdrži čak 60.000, da, vidio sam. Dobro, to je, pazi, sve eksperimentalno, da će to izaći, neće izaći, to je pitanje neko drugo, velika bitka planetarno se vodi u tehnologiji. Ne u nafti i tim nekim glupostima, tehnologija je bitna, ja sam gledao kad je ono bilo u Davosu, obraćanje onog mentola sa narandžastom kosom, onog drugara od onog Epstina, on je pričao AI i Kina. Znači njima je Kina broj 1, brate, oni se bore tehnološki napredak, znači to je ta litografija, to je AI, znači to je to što velike sile se bore oko toga, ne bore se oko resursa, kome je briga više za te neke stvari, znači litografija, ljudi, pravljenje čipova i AI, to su ti data centri. Mnogi ne znaju šta su data centri, pa pre neki dan je Žvalavac otvorio data centar, iako sam ja pričao o tom data centru još pre par meseci, gde je ono u Kragujevcu. To su data centri, tu se troše pare, memorije se ugrađuju i tako neke stvari. To je AI, razvijenje AI. Kada sam ja još davnih dana pravio live, gde je Gemini bio u live-u kod mene, mnogi su se smejali, mnogi su omalovažavali AI, kao ma daj, to su gluposti, mnogi su poredili tad AI sa Google Lens i sa tim nekim stvarima. Ja sam to tad provalio kad se to pojavilo da je ovo neko čudo, da sam ja uhvatio sebe da ja pričam sa AI, kao jebote, šta god ja nešto pitam, ono mi odgovara, a to je tad bilo čudo, a ovo danas, ovo mene plaši. Taj ChatGPT, on pamti šta je pričao sa mnom, još nemam pojma, znači ja više ne moram ni da mu dam moju sliku, ni ništa, ja samo kažem, napravi mi, ne znam, osmislim, napravi mi, ne znam, ono kao thumbnail za večerašnji live, da piše to i to, ili osmisli sam, baš me briga. Brate, u roku, ne znam koliko on mi napravi thumbnail, ja gledam i ne verujem, znači on tačno zna šta ja radim, čime se bavim, jezivo je, ali ja se ne plašim, o čemu pričam u live-ovima, neverovatno, ja nemam šta sad tu mogu da opisujem, samo, brate, kažem, napravi mi, treba mi večeras to i to, on napravi, brate, kad mi se ne sviđa, samo kažem ispravi to i to, jezivo je, ali radi. Dragane Perišiću, hvala ti, brate, na lepim rečima i na podršci. Rekordna gledanost jeste, ali opet kažem, u nekim brojkama nije to sad nešto neverovatno. Jeste kada gledaš, na primjer, neki mnogo veći kanali, kad naprave live, bude ih, ne znam, 200 u live-u. Ja, brate, evo, sad trenutno imam 800, preko 800. Ali, brate mili, ja imam 17.000 pratilaca kanala, tako da nije to ni strašno, to je koliko, 5%, malo više. Nedelja BG, kaže, da li se isplati kupiti Xiaomi 15T Pro 5G Dual SIM 1 TB 12 GB RAM-a. Brate, ne znam šta bi ti rekao, meni to nešto, 1 terabajt ti ne treba, mogo bi da kupiš, ne znam, za manje para da kupiš 512, na primjer, i da daš, ne znam, 500 evra, lupom. Ako ti treba toliko interne memorije, isplati se, brate, ali ja mislim da, šta će ti 1 terabajt, realno? Znači, brate, kupi tipa 12, 512, već možeš se nađi za nekih 500 evra, tako da možeš još jeftinije da prođeš. Jer sve najbolje, srećan rođendan, Saša, hvala, brat moj. Ister Prik kaže, Sarpi, da li si čuo za već par godina staru vest da Evropska unija treba da uvede zakon koji obavezuje proizvođače telefona da počnu ugrađivati i lako izmenjivati bateriju kao pre? Jes, mene to raduje, brate. Ali kako će oni to da smisle, ne znam, i mislim, kao ako ti budeš menjao bateriju, onda gubiš neke stvari
Možda nekom novom tehnologijom koju su smislili, nemam pojma, ali sad, ako bi mi sad skidali poklopce ko nekad ne bi imali IP 68, 69 certifikate. Jedino ako ne smisle nešto drugo, ne znam, ja navijam za to. Što ja sad moram da nosim nekim prevarantima, razumeš, da mi uzimaju pare, da mi zamene bateriju, brate. Hoću kupim bateriju i sam da je zamenim, to je meni odlična priča. Daj Bože, i tu, nije uvek loša priča Evropske unije, njihovi, zakoni loše što su napravili one plastične flaše s onim čepovima, ali brate, što su naterali neke da koriste USB Type-C, to je okej skroz i te neke stvari, meni su skroz okej. Mada ne sviđa mi se to što su kao tom pričom o, ne znam, opasnosti velikih baterija, ne znam, ograničili mnoge proizvođače da na globalu, to jest u Evropi, prodaju nama telefone sa tako velikim baterijama kao u Kini i u Aziji. To mi se na primjer ne sviđa mi se što su krenuli da kenjaju o ekologiji, na primjer, i izbacili su mnogi te punjače. Ljudi, već se ne lažemo, kakva je ekologija, kakve su to gluposti? Daj ti meni punjač. Zaobiđi ti Evropsku uniju, brate mili, kažem svim mojim proizvođačima, ne moraš da mi ga daš džabe. Prodaj mi ga za dinar, šta ti može Evropska unija, brate? Zašto smo mi u Evropi osakaćeni, za razliku od nekih u Africi i u Aziji, oni dobiju full pakovanje, brate mili, a nama uvaljujete ovake kutije. Zajebite tu priču. Mirza brat kaže, kupio Carpija A37. Pazi. Znam, Mirza, brate, da se mnogi neće složiti sa mnom i sa tobom, da je Redmi Note 15 Pro Plus lošiji od A37, iz iskustva, kaže Mirza, brat. Redmi telefoni ubijaju sa reklamama i kamere što je mnogo bolje na A37. Pazi, nije po svemu A37 bolji, ali ako bi ja birao, ja sam to rekao i u recenziji, ako bi birao između nekih telefona, moj izbor bi bio A37. Iako nema, ne znam, mnogo lepo, bezele ivice, brate, kamere na A37 su odlične. Kaže, bacanje domina. Čime mažeš ruke? Ja uglavnom ne mažem ruke s ničim, brate. Jedino kad mi izađe neki liše, neko sranje, onda koristim, evo, izašao mi tu nešto, razumeš, to neko sranje i onda koristim, ne znam, 3 derm ili tako neka sranja, mada i to ne smije se koristiti duže od par dana, to su mi rekli opoteci. Ne mažem, kao imam kremu za ruke, trebao bi da je mažem, ali mene to mrzi. Ne volim ljigave ruke i masne ruke. Aj, ložiš me, brate. Miki Banjanin kaže, srećan rođendan matori, opa, 805. Hvala, brat moj. Mirza kaže, 805 ljudi u live-u bilo, jeste, evo, stari 288, to znači da ćemo... Ajde da pogledamo rezultate ankete. Pričao sam se i zaboravio sam. Šta kaže ovako? Ajmo, kažemo ovako, koliko dugo pratite Sarpi TV, tek sam došao 8%. Pozdrav za sve, novo pridošlo je na kanalu, par meseci 25%. Eto, to je taj rast kanala, u zadnjih par meseci je stvarno baš dosta ljudi došlo. Godinama 42%, od početka 25%, znači evo godinama je 25%, to je, brate mili, 67%. Znači ljudi, vernih pratilaca koji prate ovaj kanal godinama i meni bre puno srce, svaka vam čast i hvala vam puno, evo, sada ćemo da završimo anketu. Evo, pročitao sam vam rezultate. Kaže, meni samo smeta Google Chrome. Brate, ako ti smeta Google Chrome, brate, probaj Brave browser, Brave kida, brate. Brave je fantastičan. Ja sam samo pričao o nekim reklamama i subtitlovima, znači nije Brave samo to, Brave ima mnogo više nekih stvari, ali nisam plaćen od Brave-a, brate, da bi ga stalno hvalio. Kaže, prati me Apple, brate. Jel ti je vruće? Miki kaže, vruće mi za sve pare, iako je, na primjer, ja sam ugasio grejanje, neverovatno, znači, ljudi se i dalje greju, evo, maj je krenuo, znači, poludelo vreme, znači, 6 meseci grejanja sezona, 6 meseci se ladimo klimama. Danas, kod mene je nekih malo više od 20 stepeni u majici, boga mi je hladno ako ništa ne radiš. Znate, mene ovo mene radi, znači, ja sam se sav oznojio. Tako da vruće mi je. Realno nije vrućina, ali vrućina mi je, To je trema, brate, ne znam, adrenalin, znači loži me to, brate. Šalim se malo. Kaže, RC prvo ćemo plaćenog Sarpija. Nećete to da gledate, brate, na ovom kanalu.
Kaže, Bokica, ja ne mogu njega da zamislim na priču ko plaćenici ne ide uz njega. Zamisli, brate, ja sad krenem da nešto da lažem. Pa ja bi krenuo bre da mucam, da zamuckujem, brate. Pa ja bi, ne znam, ono, ja bi bio crven ko rak, još gori nego sad, ono. Nema od toga ništa. O, brate, koliko sati, evo, pola 11. Ajmo ljudi, još malo, još nekih 5 do 10 minuta. Treba ustanem u 6 ujutro, brate, treba se guram, brate, sa čacologijom, brate, ono, nemam, znaš, ono, kao nemam zakazano, moram, ono, da smrdim tamo i da čekam kad će me ubaci. Znači, umreću, brate, sutra. Kaže, Nikola, ne mogu te bezele da stvari. Ma, ne mogu ni ja, brate, ali navikne se čovjek na sve, znaš, ono, u početku te to nervira, bode ti oči, posle toga ne obraćaš pažnju, verujem. Ako ti radi posao, baš te briga za debele bezele, brate. Kaže, the power numbers. Hvala, brat moj. Ma gori live ko večna vatra. Evo ga, moj prijatelj, samo tehnika. Brat moj, veliki čovjek, velika ljudina. Hvala ti, brate moj. Stvarno bi volao da me put nanesi u Nemačku, da konačno upoznam jednog takvog gospodina, brate, da sedemo, da popijemo piće. Stvarno si legenda i hvala ti na svemu što radiš, brate. Znači, radiš pravi posao, vidim da imamo i sličnu publiku i sve to u redu, znači pravi posao radiš, brate, budi takav kakav jesi i nemoj nikad da se prodaš, znači budi takav kakav jesi. Eto, to ti stvarno želim od srca, brate. Jer ako se prodaš, brate, ja ću prvi da to otplatim. Kao što sam rekao za mene, ako se prodam, brate, otplatite me svi. Evo, samo tehnika je tu, meni je, brate, već puno srce, brate. Najviše se zarađuje od puno modela. Puno je delova, puno više servisa, a pokriju puno više različitih kupaca kod manje telefona, manje je delova, zato je jako brzo napreduje, ali ima puno modela. Pazi, ne razumem se u to, iskreno ti budem. Ako je baš to tako kao što ti kažeš, brate, što onda Jabuka nema 50 modela, nego ima 3? Znaš, ne razumem, ne pije mi to vodu, znaš. Vuk, gde si Vuče legendu? Idu pregledi kao Alva, u inat dušmanima. Da, brate, idu pregledi kao Alva, u inat dušmanima. Vidjet ću posle i koliko ima dislajkova. Veliki, kaže, što kaže Bokica. Veliki samo tehnika. Jeste, brate. Vidi se da čovjek ima dušu, vidi se da je čovjek, naš čovjek, brate. Evo što je zanimljiv, što je duhovit, brate, što nam pokazuje ono što mi nemamo prilike ovde, učenici gde živimo, da vidimo te modele, da nema samo tehnike, brate, ne bi znao kakav je telefon, kako su dobre ženske, brate, tamo u Njemačkoj i, brate, ne bi znao kako ima telefon dobar zoom. Sad pi legendu skoro 900 live-u. Pa, brate, bilo je. Mihajlo Lazaro kaže, srećan rođendan, hvala, brat moj. Chris Jones kaže, ajmo svi like. The Powerhouse, Sarpi, srećan rođendan, hvala, brat. Nek puku dušmani, ja i da je volim ceo svet. Kako beše, jel to beše naša ova Južni vetar, brate? Šemsa Suljaković, brate. To je Sarpi volao sluša kada je bio tineđer, brate. Posle 12, naravno. Na žurkama, kao i svi. Kaže, eno, Kinez napravio električki automobil, puni od 0 do 100 bateriju za 20 minuta, pa ti vidi. Juče ja sa čerom u Beo shopping centru i ne obraćam pažnju i kaže meni, čera, tata, vidi. Šta da vidim, ja se okrenem, a ono, brate, kineski salon automobila, mislim da se zove Dongfeng, ono, kao njihove one, možda nije tako, možda sam sad ulupio, kao one njihove interkontinentalne balističke rakete. Ja stao gledam, brate mili, sad ne ulazim u to prvi put, ja vidim tu firmu, ono, Dongfeng, mislim, ono, te, znaš kakvi auti, brate, pojma nemam, da su električni, ne pratim to, ali čeri upalo u oko, onda sam ja stao i buljio, nisam teo da uđem u salon, ali, eto, Dongfeng, brate, nisam ni znao da postoji taj brend. Tako da Kinezi kidaju, brate. A onda dođe neko i kaže, Kinezi su niža vrsta koja, ne znam, kopira, ma laži, brate, pa nije Honor Anycool nekadašnji. I taj Anycool, gde smo se mi sprdali, vi maturi, znate šta je bio Anycool? Imao je analogni TV prijemnik u telefonu, jedan moj prijatelj, to je davnih dana dok sam ja nosio ono, što kažem, dugmetaru, brate, nisam imao pametni telefon, imao sam glupi telefon, ono, gde se igrali zmice i ono, poruke, nije bio, ne znam, tad nije GPS, ništa. Moj prijatelj je tad imao, brate, Anycool neki, ono, izvadi ZUZ antenu, sedimo, ja mislim, bio u Jagodinskom pozorištu, u kafani, brate,
I on pusti, brate, ono, TV, ne znam, gledali smo utakmicu, cirkali pivo i na Anycoolu i to, ne znam koliki je to display bio. Kinezi su imali analogni TV prijemnik, bre, u telefonima, kad, ne znam, Samsung nije imao ni Android, na čemu je bio imao onaj krš, onaj operativni sistem u njemu. Ali eto, mnogi danas mi podaštavaju te Kineze kao oni su, ne znam, ono, kopiraju. Daj, brate, sektaši, brate. Budite malo realni. Kinezi kidaju, brate. Iako se meni ne sviđa njihov politički sistem, to nema nikakve veze. Ali, brate, da su ono, ti koji vuku tehnologiju jesu. I da nema njih, brate, mnogi bi po svetu išli goli bosi, brate, i ne znam, ono, išli u sandalama i u, ne znam, ono, opancima, brate. Goli bosi bi išli, ono. Kaže Daniel, navijam za Kineze, mora da se bore, ako ne budu išli napred, ima da prođu kao Jugoslavija posle smrti Tita. Pazi, sad nemam pojma šta će biti, kako će biti. Pazi, ja Kinez nisam, brate, ja sam ono pro-srpski orijentisan, brate, što bi svi trebali, gde god živite, znači treba u Hrvatskoj da budete pro-hrvatski, pro-bosanski, pro-ovi oni, brate, znači da volite vaše, da budete ono, brate, pravi oni patriote, znači ono da ne znam, da više para date nekom seljaku, brate, u pijaci ili preda, ako birate da kupite vaš proizvod nego neki strani, to je po meni patriotizam, sve drugo je fašizam, ksenofobija i te gluposti, razumeš, tako da ono, ja nisam ni pro-ruski, ni pro-američki, ni pro-EU, pro-NATO, brate, ja sam ono, pro-srpski, brate, ali ne ono, sad kad se ono, Šešelj, fazon i ta neka klika tih, ono, da kaže, ja sam, brate, običan čovjek koji nemam protiv nikog ništa, ali, brate, volim svoje, brate, ono. Ali volim i Kineze, brate. Ali im ne bi dozvolio rudnike, ne bi im dozvolio da mi truju zemlju, kao što su neki dali da mi truje vazduh, da mi truju reke, to im ne bi dozvolio. A da prodaju električne automobile, to može. Da radimo zajedno, može, a da, ne znam, ljudi rade po njihovim radnjama za minimalce, to ne može. To bi Sarpina juri odmah, brate. Ali, brate, nećemo to. Kaže, izbacili su helijumski balon koji bukvalno proizvodi struju i spojili su ga na senzore, tako da prate strojenje vetra i u skladu s tim menjuju lokaciju zanimljiva stvar. Ma svašta ljudi prave, to su neke nevjerojatne stvari, koliko se para ulaže u oružje, u razna stranja, a na primer i dalje medicina ne napreduje koliko bi mogla da napreduje, ono, ljudi i dalje umiru, ne znam, od nekih gluposti, ono. A šta da se radi? Kaže Miki Banjanin, Harmony OS. Harmony OS. Čekamo Harmony OS. Svi čekamo, brate. Koji vole, brate, da probaju nešto novo. Mislim, možda to nije to, ali, brate, daj, dok ne probamo mi ne možemo da znamo. Ubacit će se možda i ovi tvoji, ovi tvoji, pazi mene, ovi što stoje iza ChatGPT-a u celu priču oko novog operativnog sistema za mobilne telefone, a neki pominju Amazon. Pazi, već duže vreme Elon Musk priča o tim stvarima, on hoće da napravi, na primjer, neki telefon, vezano AI. Ja to podržavam, zašto da ne? Mislim, i dalje su to neke naznake, sigurno se radi na tom, 100% postoji prototip toga. Čekamo, brate, nešto novo. Ne ulažu oni milijarde dolara džabe u te data centre, u te mega fabrike, ono, to su neverovatne fabrike šta grade, šta Amerikanci grade u Arizoni, šta gradi onaj manijak, onaj Elon Musk, šta grade, ne znam, Intel, pogledajte šta oni grade. Ne gradi se to, ne znam, ono da bi to puklo, gradi se, brate, sa nekom namerom, da se porobi svet, brate, sa nečim. Evo, Elon Musk je pre neki dan dao intervju, ne znam gde, on priča, sad, mnogi su ga napali zbog toga, mnogi ne veruju to. Kaže da penzija više neće biti ono, kao u fazonu da će svi ljudi dobijati pare od države da ne rade. Ja mislim da je to prava ideja, da bi ljudi trebali da rade na tako nekom dobrim stvarima, ne sad baš ništa da ne radimo, ali brate, zašto bi ljudi gubili vreme u nekim fabrikama, tvornicama, glupostima, zar ne bi bilo bolje da se posvete nekom kreativnom radu, ne znam, ono, porodici, prirodi, sportu, nemam pojma nego da, ne znam, čiste ulice i kopaju rudu i ne znam šta da rade, neke prljave poslove da čiste kanalizaciju, nemam pojma. Bolje, brate, se bave nekim kreativnim poslom, ako idu u tom pravcu,
puna podrška od Sarpija. Ako idu u nekom drugom pravcu, onda jebi ga. Raspašće se kao i sve drugo. Kaže Vik, prešao si igricu. Muđu gleda oko 200 ljudi. Ma dobro, brate. Ne brinem se ja za njih. Nemam isti kontent, brate. Ja kad bi pravio taj kontent, gledalo bi i mene, ali, brate, šta da radim, ono, kao, šta, neću da se bavim nekim glupostima. Edo, kaže, Sarpi, trebaš početi recenzirati party zvučnike, JBL, Sony, Panasonic, LG, imamo bi veću gledanost. Brate, ne razumem se u to ništa, to meni, znaš kao, ja bi morao nešto da želim i da volim da bi nešto recenzirao. Šta, brate, da recenziram nešto što ja ne razumem u to? Treba bi mnogo vremena da izgubim, ali, brate, ja ne radim ono full time job, ono kao pozvano, da ja sad radim 8 sati danas, živim od YouTube-a, brate, pozvano. Prvo, odakle meni ti zvučnici, morao bi da ih kupujem, šta da radim ja posle s njima? Pa ja ne mogu prodam telefon koji snimam na ovom kanalu, šta da radim ja sa nekim skupim JBL, Sony, Panasonic, šta ću ja s tim? Jedino mi neko da, okej. Opet kažem, ja nemam sponzora, brate, ko mi da ovako, da, brate, od vas, običnih ljudi, meni nikakve radnje ništa ne daju. Mnogi čak i preprodavci ne žele sarađuju sa mnom, preprodavci, pazi, oni iz sive brze koji valjaju telefone, brate, ono, ispod tezge, brate, ja njih kontaktiram, oni mene ne jebu 5%, sem par njih, ono. Znači, oni neće, bre, da sa mnom sarađuju, ono, obični preprodavci, šta pričam za ljude koji, ono, drže, ono, ozbiljne uvoze, izvoze, nemam pojma. Evo, Ivan Živković kaže, Kinezi su napravili prototip ekstremne ultraviolet mašine, pa baš sam malo prepričao o tome. Potvrđeno na zapadnim stranicama Bloomberg, tako je. Treba će im oko 5 godina po procenama za visokoserijsku proizvodnju. Pazi, to su procene. Ja garantujem da ako je ovim Holanđanima trebalo 30 godina da dođu do nečega, a Kinezima, ako oni procenjuju 5 Kinezi tu za godinu i po dana, pazi šta sam ti rekao, brate. Oni su čudo, brate. Ja mogu oni da čekuju 5 godina, znači to je, brate, Kinezi rade na tome, kidaju. Zna da se mnogi smeće se reći da lupetamo, ali, brate, to što si sad napisao, to sam ja pročitao isto. Hvala Željko na lepim željama, hvala ti. Kaže Sevan Kamenov, Gemini za mene, miljama daleko od ChatGPT-a. YouTube je polimo večera sa pratiocima. Nema pojma šta se desilo, ali, brate, nešto se desilo večeras. Kaže, ne zovi večeras u Telegram grupu, inače smo najbolji. Neću, brate. Telegram grupa je zatvorena, tako da veliki broj ljudi ni ne zna da me nađe. Na Telegramu mnogi ni ne koriste Telegram. S5 je bio vodootporan, mogo je pokopati da se skida bez servis. Pa eto, zaboravio sam, brate, kaže, okej. Pa može, mogu oni to da izvede, samo da hoće, brate, ali oni verovatno ne žele, pogotovo Apple je protiv tih nekih stvari. Apple je zakomplikovao popravke sve da je ono u početku šta su radili, ono kao moraš da imaš specijalni alat, nemam pojma za otvaranje, dok ovih drugih ono običan je šraf, brate, kod Apple-a mora da bude neki ono poseban. Evo, to sam primetio na mom laptopu, pre neki dan. Teo sam rekao ono, aj malo nisam ga čistio nikad, brate. Daj da očistim malo, da ga izduvam. I kad sam vidio, brate, šrafuje na mom laptopu, ja sam mu rekao, ma nosite se bre u TPM. Ono ne mogu da verem. Sad treba kupim alat, brate, došafim običan poklopac na mom laptopu, a ne znam koji mi je ovo laptop u životu, brate, nikad to nisam morao, običan šrafciger i odšafljujem. Sad, kad sam vidio, ne znam ni koji je šraf, morat ću pitam ChatGPT, brate, ono. Ili Gemini, brate. Kaže, sad mi preskače svaki komentar, zašto? Brate, ne znam, ono, kako ti preskačem, pa ja mislim sad ti pročitao bar par. Nemam pojma. Nije namjerno, sigurno. Nikola. Kaže, Ameri dobiju Snap Dragona, a mi Exynos. Ne znam zašto je to tako, brate. Nije pošteno, znam, ali tako je. SM, Stado Marzo, ili kako već, sretno rođendan, hvala, brat moj. Je neko vam došao One 8.5 za Samsung S24 Ultra? Napišite ljudi. I ja ne znam. Kaže, Brave je bolji, a takođe Chromium browser kombinacija raznih po potrebi. Pa naravno, ne treba koristiš samo jedan, probaš više, ono, nekom i dalje radi posao Opera ili Firefox ili nemam pojma, ono. Sve stvari navike. Boban Petrović kaže, srećan rođendan, Sarpi živi bio
još 100 godina, hvala brat moj, također, brate. Tom kaže, sretan rođendan, samo jako napred. Nikolas, pročitao si jedan svaka čast, eto, sad će, evo, pročitao sam i drugi, brate. Evo, i pinovaću, brat moj. Sad misliš, brate, da ja sad tebe ne volim, nemam pojma. Brate, nema razloga da ti ne pročitam ovo. Što kaže Bokica, svakom nekad preskoči poruku, ali to nije namjerno. Pa ima vas dosta, ljudi. Kaže, Kudus, sretno legendno, puno pozdrava. Hvala, Kudus, brat moj. China Tech, tako je, Bokice. Znaš priču, brate. Loko, kaže, sjećam se ja tog telefona sa analognom televizijom. Anycool. Koristio ga je balavac. Video sam da ima antenu koja se izloči da je imao 4 slota za kartice. Tako je, brate. Pazi, to je bilo pre, ne znam, 20 godina, brate. Oni su imali 4 SIM kartice, brate, imali analognu TV, bre. Anycool, neka marka, to ni ne postoji više. Mi smo se smijali, dok čovjek nije izvukao ovako, pustio i ono kao, šta je bre ono, pustio utakmicu. Mi pijemo pivo, gledamo neki mali display, gledamo utakmicu na Anycool, ja to nikad nisam vidio ni jednom drugom. Dobro, sad, ne postoji više analogna TV nigde u svetu, ali brate, to je tad bilo top. Kaže Igor Bajević, pozdrav Igore, da ne koristiš 626, koji bi telefon trenutno koristio? I da li razmišljaš o iPhone telefonu s obzirom da su inovacije gotovo stale i svaki telefon radi posao? Pazi, o iPhoneu ne razmišljam zato što mi ne odgovara iOS, pogotovo od iPhonea inovacija nema uopšte, kod njih je zadnja inovacija ne znam šta, što su ubacili 256 giga u osnovni model i što su ubacili ono osvežavanje više od 60 Hz. Koje su inovacije? Ubacili su ono pauzu kod video snimanja. Koji bi trenutno koristio? Koristio bi možda Pixel ponovo 10 ili 10 Pro i možda bi, ne znam, uzeo na primjer Xiaomi 17, nisam Xiaomi 17 imao, možda bi eto, ponovo uzeo neki Xiaomi da ga koristim, ali to bi bio samo 17, pošto ovi drugi su mi veliki cigle, Xiaomi 17 bi možda volao da kupim i da mi zameni ovaj S26, ali čekat ćemo Xiaomi 18 na primjer ili 18 Pro. Tako da, do daljnjeg nema menjenja što se tiče mog primarnog telefona, do daljnjeg ostaje S26. Davor, gdje si Davor, brati moji? I danas sam zasrano nedovoljnim čepom sa jogurta da si sretan i zdrav. Hvala, brat moj. Ma ja se često isprosipam, ne znam, otvorim nešto i da pokidam ono i polivam se. Ono. Tako da, eto, to je loša priča Evropske unije i njihovih regulativa. Samo ne znam što to rade kod nas u Srbiji kad nismo članovi Evropske unije. Što nama uvaljuju, brate, te čepove što se ne skidaju. Mirza kaže, brat, Starpi recenzija za zvučike da ne bude samo tuc i pojačaš do daske da komšijama budu teški uslovi. Brate, ne znam, mogu bi da im odvrnem, brate, neki južni vetar pa da ih ubijam ovde, ono. Ali neću, brate. Ne ide više. Uz mene sada puštam glasnu muziku. Ja nekog zove pandure, brate. Mi dođu neki poličaci da me maltretiraju. Kaže Nikolas, algoritam je zajebo nešto, nemam pojma kako ti ide stvarno. Pojma nemam šta je algoritam uradio, ali brate, tako je kako jeste. Kaže da ceo Bangladeš zvoni sve do mog Teherana. Taj rade, brate. Milan Četović, kaže, Sarpi kod mene piše 280 ljudi gleda, brate, trenutno, da. Preko 200 ljudi je sve vreme. Samo BBK, batice, samo Oppo i OnePlus, tako je, Savke, znaš znanje, brate. Mi kao klici smo vrtili onaj točak na TV-u da štelujemo kanale, pa bilo snega, znaš sve, a gledaš sad ovo posle samo 10 godina, jeste, brate, ja sam pre ne znam koliko godina, dobro, sad sam mator, to je bilo ono 90-ih, penjao sam se na krov i okrećem ono, jebote, ono, ne znam, vatali smo par kanala i ono, uhvatim HTV, ne znam, uhvatim, otkud znam, ja sam sav srećan, uhvatiš neku lokalnu televiziju, ono, brate, sad, sve imaš na kablu, ono, samo klikneš i, ono, milion kanala, totalno kršologije, ono, tih milion kanala, brate, ja ne znam da on valjuju 2-3, zato Sarpi ne koristi TV već duže vreme i neće. Ali imalo je neku svoju draž, znaš, ono, kao, šušti pa pomeraš onu nogu ili nemam pojma, znaš, ono, drndaš se, onda se dereš, jeli, kako je ovaj, ne valja, nisam čuo, pomeri, misli pomeri, ulanje, razumeš, imalo je neku svoju draž, onda ti namestiš, i ono kao, vrate, srećan si, namestio si, imaš 3 kanala, nemam pojma, uhvatio si, ne znam, TV Smederevo, TV Obrenovac i ne znam, ono, ja sam bio najsrećniji kad sam uhvatio HTV, kao, brate, HTV sam uhvatio, ono,
90-ih ratovi slanja, sad pivoti u HTV kod mene ovde. Kao, brate, zar je realno, kako je to moguće, ono? To je meni bilo, wow, haker sam, ono, kao uhvatio sam, ono, stranu televiziju, ono. Pixel 10 Pro na KP-u bio 620 €, fina cena, jeste, brate moji, ali kad vidim 128, 0 bodova, to kod Sarpija nulozi, znači mora, ako već dajem 500 plus €, mora bude minimum 256, kad je Jabuka u osnovni model stavila 256, ne priznaje Sarpi više 128 giga, ni kod jednog brenda ne dolazi obzir. Kaže, pozdrav iz Mirjeva, pozdrav za komšu iz Mirjeva. Čuvena Loga 3, penjenje po krovu i dranje sa krova, pa to je ta priča, zamisli mene, koji imam, brate, 2 sprata, a tad nisam živio na drugom spratu, živio sam na prvom. I onda, brate, a na krov se penjem, pošto nemam, kako se zove, potkrovlje, imam tavan, merdevine. I onda, kad nemam da se derem, onda ja trčim ko ludak, popnem se gore, pomerim malo, onda siđem dole, ali sam bio mlad. Siđem dole, ono ništa, da taj ponovo. I tako cijelo dan štolujem i onda komšija šteluje, štelo i ovaj, ti imala neku svoju dražu. Evo da završimo sa Jakvintom, bratom mom. Srećan rođendan, može objašnjenje za nas koji smo novi, šta je Sarpi, skraćenica, nadimak ili nadimak, brate, to mi je dao bivši šef, tako me nazvao i tako su krenuli da me zovu kod mene gdje radim i ostalo, tako Sarpi, brate, to je to. Okica kaže, meni doživlje bio kad sam sa antenom uhvatio BN zbog emisije Južnog vetra, tako je, BN televizija, bilo je tu svašta nešto, bilo je nekih televizija, zanimljivih, gde su puštali narodnjaci, piratski filmovi, ne znam, to je bilo tad u to neko vreme ovde kod nas ludilo mozga, dok na zapadu ljudi išli u bioskop, ovde kod nas puštali na televiziju, sećam se, da bi ljudi smrdeli kući da ne idu da protestuju protiv režima, brate, puštali Matrixa, puštali ne znam šta, brate, kako su oni to ispeglali kasnije da ne stradaju, od svetskih kompanija, znači puštali svetski hitove kod nas na televizijama, što je bilo ludilo mozga, ali eto, nama klincima je to tad bilo zanimljivo, kao gledaš najjače filmove gledaš na nekim lokalnim krš televizijama. Ljudi, ne mogu više, hvala vam na svemu, na svakoj pomoći, na svakom lajku, ovo je stvarno legendarni live za moj rođendan, vrate, preko 800 ljudi je bilo u live-u, vidimo se, Bože zdravlja, sledeće nedelje u live-u, jedino ako slučajno ne prodam ovaj telefon i ne kupimo nešto novo, nemam realno šta da kupim, kao, možda naleti, ne znam, nešto, ali uglavnom, najzanimljivije telefone smo već snimali, ovo je 10. telefon, tako da opet kažem, da iskoristim priliku, ako nekog imate ljudi, koga zanima ovaj telefon, nemoj, molim vas, samo da me zlostavljate, da mi tražite da vam dam džabe, brate, 290 € fiskalni račun, brate, laže Samsung, pokazuje 0 baterije, ali nije bilo 0, bilo je više, ali to sam pokazivao i od Samsunga A56 da ne morate baš da verujete u svemu što vidite, cycle count, kao, znaš, broj ciklusa, nekad piše 0, a nije istina, nekad piše 30 ciklusa, a vi znate da ima mnogo više. Tako da, kod mene piše 0, iako sam ga koristio 3 dana. Šta vam kažem, ljudi, laku noć svima, volim vas, brat, vidimo se u nekoj realnoj recenziji sledeće nedelje, zašto da ne oborimo rekord od ove nedelje. Ljubav vas, brat, laku noć.